Zdravo ljudi, moje ime je Andrej Mihajlović i dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ako vam ovo nije prva epizoda koju gledate, obavezno se subscribeujte i lupite naravno zvonce kako ne bi propustili kad izađe nova epizoda, jer to nam mnogo znači i daje nam, da kažem, vetar u leđa za sve epizode koje predstoje. Moja današnja gošća je Teja Jagodić. Ona je konceptualna umetnica koja radi dark art fotomanipulacije sa svojim autoportretima. Dolazi iz Banja Luke, već 15 godina se bavi fotomanipulacijama, a posljednje dve godine živi i radi u Beogradu. Inspiraciju crpi iz svakodnevnog života, iz stvari i okolnosti koje se dešavaju i koje je okružuju. Svoju umetnost koristi da o tim stvarima je, da kažem, glasno priča, te se uz njene radove uvek nalazi i tekst koji ceo njen rad dižu na još viši nivo. Kaže da je najprijatnije da fotka samu sebe, jer tačno zna šta joj je potrebno za fotomanipulaciju kako bi se svi delići te slagalice savršeno uklopili. Njen rad je vrlo specifičan, što je donosi dosta komercijalnog posla, što za domaće, ali što za internacionalne klijente koji žele taj njen stil i rad u tom nekom dark horror stilu. Radi korice za knjige, omote za muzičke albume i postere za filmove i predstave. Uživajte u ovoj epizodi. Ćemo li početi mi? Uzdravlje. Uzdravlje ćemo ovako. Ajde, uzdravlje, da započnemo. E, dobrodošla ti meni, Teja. Hvala, bolje te našla. Hvala. Ćemo da počnemo za početak, što se kaže. Predstavio sam te već publici, da čujemo kako ti padne na pamet da se baviš granom umetnosti kojim se ti baviš. Mm-hmm, fotomontaža. Dark fotomontaža. Aha, dark. Pa, malo me oblikovao Pinterest i neki tutoriali koji su tad tek počinjali da se nalaze na YouTube-u. I ono, dobila sam vodene ospice i bilo mi je dosadno, kao moraš biti u izolaciji dve nedelje. Ne znam odakle je meni Photoshop na računaru i kao dosadno mi je. I ne znam kako sam ja naišla da saznam da je to kao, vidi, nešto sklapaš, sjeckaš, praviš nešto što nije realno. Vjerojatno sam tad u tinejdžerskom dobu htjela da pobjegnem iz te svoje realnosti. Znači, ono, kao tipični tinejdžer, pubertetlija. I kao ostalo je istorija, ono, pratila sam 2-3 neka tutoriala koja su toliko bila loša, ali sam ja tad nekako imala... Nije bilo indijaca. Nije bilo indijaca, ali to bilo loše, ali kao klik ćim koni, ja sam imala jedan notebook, mislim, svesku. I zapisivala ručno korak, klikni ovde, desni klik ovde, to će da uradi to i kao taj tip sam i do dan danas pišem. Pišeš? Da, imam punu svesku. I što pišeš komandu, po komandu pišeš, tako da, ti lakše. Da, i tako mi nekako prirodno došlo to. I kao vidjan, i tako sam pamtila koji alat šta radi. I krenula sam da se prak samo ono na sebi, najlakše mi je bilo da sebe ufotkam i da pravim te neke kerefeke, jer ono kao nisam imala drugarica kojom bi bilo okej da ja nešto neobično radim. Prvo je meni dosta trebalo da shvatim šta ja to radim i onda ne moram da se ganjam kad možeš, mogu vamo pa ne mogu vamo. Ja sasvom radim kad hoću, po noći, po dana, znam šta trebam i onda mi nekako najlakše bilo. I onda kroz godinama kao ajde da ne budem toliki egoista da probam s nekim drugim djevojkama, drugaricama, manekinkama i onda je tu bio problem... Što ti njima kad verbalizuješ šta hoćeš da uradiš, gledaju te kao budalu. Jel da? Jer... Pogotovo tvoje ideje. Da, i to stvarno glupo zvuči i dan danas, kamo li tad, ono gledaš. Znači, otvori usta, molim ti, zamisli ti ruka izlazi iz usta ovako da se hvata za glavu. To je ta jedna moja fotka zbog koje mi jedan sveštenik dodao na Facebook, ali o tom ćemo poslati. Šta te... Ne, hoću odmah čujem. Odmah. Šta te, sveštenik? Postoji jedan otac Dragana, je svima bio vjeroučitelj tamo u Banja Luci, poznati. On ono, ide i sve šta kuće, ne znam koji je sad datum na godišnjem nivou. I i bio je tu svake godine dolazi, no, mislim da on čitavo naselje zna, ono, zna da ima mačku. Ono, kao, gdje vam je onaj mačak? Kako, kako se sjećaš? Divan čovjek, obožavam ga stvarno. I pred iduću godinu, on nije, ne zna čim se ja bavim, a tad sam imala ono najdark fazu, znači demon do demona. Dobro. I ja tamo ne objavim baš tu fotku koja je bila najdark ikad tu, baš sam onako bila linčovana zbog nje. Ono kao, ova je ruka izlazi. Da, izlazi iz grla i hvata me za lice, ono kao kliše naziv Nightmare. Mm-hmm. I on me dodaje na Facebook, a ja sam što sam izbasa rekao, kuku, šta ću sad, majko, mila, čovjek me zna. I kao, prihvatim ja njega, šta ću, znaš. I čak mi je lajkao tu fotku. I kao iduće godine čekam da on dođe, ispuštujemo mi to sve.
Ja sad imam scenarij u glavi, jer mi žene često ono kao izmišljamo scenarije unaprijed, ja kontam sad će doći sa opremu za egzorcizam, ne znam šta će da se desi. Duplo baš... dokadi kuću. Da. I ono kao pojavljuju se neka druga dvojica, kao imaš glavnog i asistenta. I ja kao dobar dan, pomoz Bog, kao a ti je otac Dragan kao promijenio je parohiju. Pobegao iz naselja. Nakon 10 godina on je tu bio godinu i kao baš je tad promijenio parohiju, okej, nadam se da nemam još stilja. Djavo u obliku te tu pravi fotografije. Da. I onda sam odjednom naknadno vidjela da u prijateljima na Facebooku imam kao dosta sveštenih lica, ne znam otkud oni tu. Kao ili ih intrigira, ili su kao toliko otvorenih normalnih shvatanja da kontaju to sa neke umjetničke strane, jer kao svi imamo neke demone u sebi, nešto nas muči, neke probleme i nosimo se s njima kako znamo. Da, strano vrlo moguće. Da. Tako da, mislim kao da... sastavni deo, ono, kažem, ajde. Njihovo shvatanje života. Raj pakao, pa savratno oni imaju... Pa to, i mi u sebi imamo port, to. Tako. Raj pakao, borba između dobra i zla, kao, tako da nadam se da će širokih shvatanja. Pa misliš da oni drugačije možda to doživljavaju od ostalih ljudi, recimo? Pa možda zato što su oni baš u toj duhovnosti, oni baš žive i posvetili su život Bogu. Tako da mislim da sigurno ima razlike kako gleda neki obični čovjek od sveštenog lica, ali nažalost nisam imala priliku da porazgovaram. Recimo, palo mi je na pamet na neki YouTube video da sam baš bliska s neškim sveštenim licem koji je otvorenog uma. Čak bi bilo interesantno da svi imamo video kako svešteno lice reaguje na moje radove. 100%. I to bi bilo strava, ali da znam nekog, mislim, moram s nekim biti bliska, a ne da hvatam tek tako nekog, malo je neugodno. Nešto je na Facebook poruka tom. Pa je, evo, ko hoće nek se javi. Da, ako ima sveštenika koji gledaju. Da, svi su sad digitalizovani. Svi su digitalizovani, tako, molim lepo. Moderni su skroz. Jel ti je prvo onda došla, da kažem, fotomanipulacija ili fotografija? Fotomanipulacija. To je prvo došla, znači fotografija je samo iznikla kao neka potreba. Da bi kao ja to ufotkam i onda isjecam. Znači, meni je zapravo Photoshop glavni, više mi je glavni nego aparat sam. I zato mi je interesantno što ljudi u DM-u često me pitaju, neki početnici, kao hoće da im preporučim nešto super. Ja kažem, nemam pojma. Mislim, dopreme. Da. Kao nešto dobro, koji aparat za ovo, cjenovni rang, ono, Nikon, Canon, ječita, ono, borba. Ja sam kao, nemam pojma. Znaš, jer izgledam sa strane kao da znam sve o tehnici opreme. Ja znam ono koliko mi treba. Znači, ja škljocnem, imam svoju rasvjetu, svoj aparat, svoj stativ i to je to. Ja se prebacujem onda u računar i onda sjeckam, pravim svoje stokove, kupujem internet stokove, zavisi šta je moguće, ufotkam šta ne i bukvalno ono sjeckam i sklapam. Tako da meni računar i Photoshop su mi više glavni nego foto oprema za moje osnovne potrebe. Tako da znam ono koliko mi treba. Baš mi se ono kao ne dajuću dubinu jer mi ne treba. Ali fotkala si, koliko sam skonto, ti si fotkala neki period, koncerte si fotkala, jesam, stvari. Je li to bilo šta u studijskim nekim danima da isto zaradiš nešto? Da, ili... da. Poslije fotomanipulacije nekako logično je krenula, počela sam onaj mali idiot, onaj turistički, i kao rasli su apetiti, ja su izbila i ja mislim da je mama meni poklonila neki aparatić, da li 450D je neki Canon, onaj baš maći, onaj. Da. I kao logičan slijed je bio da krenem da radim kao mature i rođendane neke, jer kao svi su to radili, tad je ono bilo kao svi su sad fotografi. Onda, a era poslije, svi su DJ-evi. I kao da zaradim za džepara, srednja škola sam bila i vidjela sam na prvu da ja to ne podnosim, da radim, ne mogu. Jer recimo da govorim maturu ili rođendan na večer, ja sam bijesna od ranog jutra što ja moram to da radim. Stvarno. Da, ne znam što mi se nije to sviđalo i kao to je znak da to treba da batalim. I onda nekako, okej, sviđa mi se fotkanje, ali ne volim s ljudima, daj mi nešto što se ne mrda i kao krenem na hranu. I to mi je bilo super jer ono kao žensko sam, volim da redam rekvizite, scenografiju, svašta nešto okolo pored glavnog jela i to je super prolazilo. I onda nekako spontano se desila i koncertna fotografija. Jer kao prosto znam ljude iza ograde i kao, pa što ne bi ovo fotkala? Ono kao, zanimljivo mi je da vidim ispred ograde, a ne kao u publici sam samo. Kao, hoćeš da vidim iza šta drugi, se dešava. Drugi doživlje koncerta skoro. Kroz drugi doživlja. I zadržala sam se na eto 3-4 sezone i super iskustvo. Ali ti si baš dosta fotkala koncerte u stvari. Pa jesam, po sezoni, ono, svaki vikend si negdje. Tako da, iskreno s ove tače gledaš, ja ne znam kako sam ja to fizički izdržavala, jer je to, mogu ga s razlogom nazvat muški posao, iako to feministkinje ne vole, ali stvarno s razlogom je muški posao. To je izgibija, a ja mala mršava žena, mislim, stvarno. Tučeš tamo, kad se nabijete svi ispred bine. Da, ali imam, zanimljivo što često se desi da sam ja jedina žensko tu, i onda kao, znaš, svi me nekako paze, znaš, ono kao, da li ti šta treba pomoći, ono kao, zanimljivo je, znaš, kao odjednom, kao jedina žena si tu. I ima privilegija, recimo,
vidim Lightman, recimo, puno crvenije mi daje. Naravno, gdje smijem. Mm. I ovaj, kao crvena, znaš, izgoriti fotka ne valja. I ja, ja ovako ošacujem šta on pije, da ga malo šarmiram, ali ne na svoj šarm, nego na ljudski. Vidim šta pije, reko, izvoli, vrate, sretan rad. Možeš mi samo malo, reko, smanjiti crvenu i neki spotlight. Znaš, ono kao, hi, može, care, nema problema. Kao, znaš. Šta, tako da, šta jedno bilo čini? Da, tako sam i security je dosta puta ovaj, kupila, gdje ne smijem proći, ja prođem tako što ih počastim. Jer oni jadni stoje tamo čitav dan, oni nemaju ni čepove za uši, čovječe. Stvarno? Da. I onda dosta njih mi je prilazilo, recimo na Banjalučkom demo festu, kad sam bila ovaj, zvanični fotograf, kao, šta ti to ušima? Pa rekao, čepovi za ušu, no, oglućujemo. Kaže, mi to nemamo. Rekao, zovi šetva, odmah ili da vam ja idem u apoteku, čitav dan, mislim, stojite da. Tu čitavu noć. Bas, tuče. Da, katastrofa, znači, kao ne znaju za čepovi za uši. Tako da sam onako jedno večer stvarno pokupovala i razdijela, jer mi stvarno žao ljudi. No, ja mislim, ti kad si ono ispred, taj uši da, ovdje ti bre vibrira. Ti... Da, da, bukvalno ti se kaše. Dođeš kući ovdje, osjećaš bas da, kako da, ti dalje drma. Zvoni ti dva dana, nema spavanja. Nema spavanja. Tako da, koncert na fotografiji bila baš sjajno iskustvo. I otkuda si prestala? Pa, malo me prošao hype, aha. A malo je, izgubila sam snagu jer sam tad počela da pijem neku blagu neurološku terapiju za neku epilepsiju koja je baš blaga, nije opasno, nije nešto vrijedno spomena, ali kao trpala sam hemiju u sebe da mi bude bolje i to ono, oduzme ti snagu, apsolutno. Znači ja nisam svoju 200-tku imala snage, držim dve pjesme kamo nešto drugo i tako sklop tih okolnosti kao, ajde okej, okay, prošlo me, ali onda sam bila u... nekom raskoraku kao, ok, ne mogu biti na četiri strane, jer sam među vremenu završila i grafički dizajn. Znači, fotograf sam hrane, fotograf sam koncerata, sezonski, i grafički sam dizajn. I četvrta strana je moja ove fotomanipulacije, kao recimo, nazovimo ga art biznis i kao, ne mogu biti na sve strane, moram se... Znači, si morala da žrtvuješ. Morala sam. Tako da, ovaj, nekako se fino poklopilo, prošlo me volje za fotkanje, fotkanje držim samo za sebe, sada u ovaj... To lepo zvuči. Pa da, koliko to lepo da, zvuči. Sebično, ali može mislim. Prelepo, sebično i prelepo. Fotografiju držim samo za sebe. Samo da. Za sebe, da. Da, to ono, mislim, to mi je ono, budeš nemam djecu i mačka nije sa mnom, to mi je svrha kao postojanja. Našla sam svoju svrhu. Tako da nekako sve ošlo u grafički dizajn i onda se granalo na dizajn knjiga. A kada ti došao prvi klijent za fotomanipulaciju? Posle koliko rada? Prvo su krenuli stranci da primjećuju moje radove na Instagramu i krenuli se kao, e, super, bi ovo bilo kao za moju koricu za knjige. Rekao, čuj, ovo postoji, kao book cover designer, nisam imala pojma. Jer u Bosni generalno izdavaštvo je jako slabo i nisam čula da neko u sklopu izdavačke kuće radi kao grafički dizajner isključivo ovaj korica. I kao ono, a mi prodaj ovo, ono, rekao, je, vidi, super je ovo, otkrivam... Novi da prodaš svoju već napravljenu fotku? Već napravljenu. I onda, ovaj, pošto to mi je bilo zanimljivo, odmah sam se uhvatila zato jer klasični grafički dizajn bio mi je dosadan. Znači, kao, svi radimo flajere, billboarde, logotipe, websajtove, kao, smaralo mi je... Tipski nema toliko kreativa. Treba mi neke drame, dinamike, sočnosti neke. I kao krenulo je to i rekao, ajde, ako hoću da radim samo ovo, moram i komercijalizovat se. Jer ono, kao, neće svi da izdaju horore. I ono kao, ajde, trebam napuniti portfolio, rekao, kako sad nemam portfolio, nemam klijenata za knjige, ajde, izmisli klijenta. I kao napunim portfolio i krene samo od sebe. Koliko je prošlo od kad si ono prvi put otvorila Photoshop do prvog klijenta? Joj, puno. Misliš, baš od prvog od 2009. kad sam počela. A kad si počela, kad si ono vidjela šta je fotomanipulacija, da si prvo nešto ono krenula sama da... 10 godina. Znači, dugo zato što sam ja počela u praistoriji i sve je tako sporo išlo tad. Mm-hmm. A sad ono, ovaj, mlađe raja u ovom dobu, toliko im je sve ovako tu i treba da iskoristi. Jer oni, recimo, ja sam 15 godina u Photoshopu i to, znaš, tim sad rekao kao uzu 15 godina, mogla sam do Hollywooda da stignem. Nisam jer sam počela kad nije bilo toga, nije se razvijalo to. A sada ova mlađa raja je toliko i prednosti da oni za 2 godine mogu da naprave haos koji je meni trebao 15 godina. Mm-hmm. Za koji je meni trebao. Tako da su baš u prednosti i ljubomorno sam na godište njihovo. Da. A kako su izgledali ti tvoji početci? Kako su izgledali radovi u tvojim početcima? Joj, cringe. Mladi rekli. Čo, prvo me bilo sramota. Sad volim da se vraćam na njih. Da vidiš ono. To je sve bila neka... patnja, životna patetika, ali kao nisam imala uopšte životne drame i tad, nego ono kao tinejdžerski izmišljaš, ono je malo emo vibe, aha, smo svi imali kao svi smo polomljeni, depresivna sam kao, znaš, kao,
prosto, znaš... Drama, tipa, drama radi drame. Drama, kao ležim na nekom mostu, mislim montaža jeziva, ležim na nekom mostu i iz mene izlazim ja koja je onako kao duh. S nekom ovakvom pozom, koja ništa ne znači. Da, nisi imala neku poruku. Jel? Ne, ne. Ja sam umislila tada da je to strava. Dobro, to je početak. Pa da, da. I imaš, bio sam na Instagramu, imaš ono, moji radovi pre, moji radovi da. Sada. Prelepo kad ti vidiš toliku razliku. Jest, jest. Jer kao to je put koji se ono prešla. Ne smijemo da se sramimo starih radova. Tu tačno vidiš koliko si napredov, koliko nisi. Sjajna stvar. Bar, volim da se vraćam baš na te početne, one bebeće radove koje ti ne vidiš jer su sakriveni. Da, i stil se vidi kako se neko gradio onako godinama, da, tačno se vidjeti i ljudi te fotke i pre i sad, baš sad vidi gradacija. Jes, tačno vidim kako se meni život mijenjao epizode i moja ličnost i ono kao iz tinejdžerke izlazila sam u djevojku, pa onda imaju te, što ja njih zovem, glupe 20. I onda kao punim 30. i kao vidiš koliko sazrijevaš zapravo kao osoba i onda sebe onako proliješ u taj rad. I kao to, znaš, kao to mi je neki životni dnevnik zapravo. To se vidi, da. To sad se baš vidi. U zadnjih godinu dve radova. Da, i ono, meni je to životni dnevnik. Šta god da mi se desi, ja umjesto da kukam svima okolo, ja se istresim u rad, to je moja terapija, kao to mi je super. Ja tačno znam koju fotku sam zbog čega napravila i šta mi se desilo, šta mi neko uradio i to. Tako da, super ventil, strašno. A u kakvom si, da kažem, ono, u stanju, u kakvoj energiji si došla za Beograd? Ti si iz Banja Luke preselila pre koliko godinu i pol, sad će skoro dve. Sad će dvije, da. Sad će dvije, se preselila ovde i zaposlila se u jednoj firmi, isto kao dizajner korice za knjige, jel da? Jeste, u izdavačkoj kući. Pa došla sam sa energijom, nisam kao htjela da preselim zbog novih prilika i više para i to, jer ja sad radim isto kao i u Banja Luci, sjedim i radim sa strancima. Nego ovdje je bio problem. Ja sam tamo bila toliko depresivna i nekako otrovana od spletova okolnosti, da sam ja vidjela da, aha, došla sam u nekoj energiji kao ne selim, nego bježim. Ali sam čekala neki kao izlaznu neku kartu zvaničnu. Kao ja sam bila freelancer i freelancer može kad hoće da preseli, ali meni je trebao neko da mi kaže tad moraš doći zbog tog. Bilo mi je lakše. I dobijem posao u jednoj od većih izdavačkih kuća ovdje u Beogradu i kao pakujem se za 7 dana, 5 dana, ja idem naglo. Ti si na bum otišla? Na bum otišla, jer sam u takvom stanju bila prije te prilike koja mi iskočila, mislim sama sam je našla, nije mi došla, kao spremna sam sad da spakujem kofer i da sjednem na prvi bus i da spavam na klupi. U takvom sam nekom stanju bila, ne mogu više, stvarno ne mogu. I onda sam jadnu mamu i šokirala kao, seliš se za Beograd naglo u 7 dana, kao. Zašto ideš iz pune kuće, ne moraš da ideš, jer ona sa 30 kad se udala otišla od kuće, ja kao idem, ne moram. Još sam izgradila studiju svoju u Banja Luci, velikoj sobi gdje baka živjela. I kao nisam imala ništa, ali sam rekla, ja moram da ozdravim, ja moram da odem. I bio je onako rough start, jer kao ideš u firmu gdje kao super, ono, dizajner korice za knjige, jer ovdje je tržište, činjenica. Od toga nisi mogla nađeš, da kažem, takvu poziciju kod tebe. Ne postoji. Prosto ne postoji. Vjerojatno oni uzeve dosta naših knjiga. Da, pune knjižare su izdavača odavde. Mislim, super je što ljudi čitaju u Banja Luci, ali kao nema izdavača. I kao, moja kolina kad su čuli ime izdavačke kući, kao wow! Ja sam rekla, čekaj, polako. S jedne strane jeste wow, glamurozno, ludilo. Znaš, ono, ego ti malo se napuni. S druge strane, dosta neke glamuroznih imena, bilo koje firme dosta kriju ispod neke... Ne mogu reći prljavštine, ali ću reći prljavštine. Kao, ružno zvuči, ali stvarno jeste. I dobila sam dva upozorenja zapravo. S ljudima koji, znaš, bio je jedan dizajner koji je već tu radio mnogo godine prije i jedan koji je izdavao romane tu. I kao, super sjajna prilika, sjajna referenca, ali kao, pazi se. Kao, čuvi glavu. Znaš, kao, mentalno zdravlje, što sam ja došla polomljena tu mentalno. Polomljena u haos. A mislila ćeš doći u nešto bolje. Da, i kao, ja sam bila u fazonu kao, ajde, bit ću tu bar godinu dana i vraćam se u freelancing jer ja nisam za kancelariju, za korporacije, kao ne mogu. I to je ispao debakle da sam ja, bila sam mjesec dana tu i pobjegla, jer nije se znao standard, kao ja ne znam koji je vaš standard. Sve što mi govorite da ne prolazi, vidim da prolazi masovno na vašem sajtu, a sve i kontra, znači sve ovo što ne prolazi, prolazi. Znaš, i onda iznad sebe imam art direktora, glavnog direktora zapravo vlasnika i imam urednika. Ja trebam 3 osobe da zadovoljim iznad sebe, a između sebe se ne razumije, imaju potpuno različite. I, znaš, neko ima estetske ukuse, neko je operisan od estetike i kao nemoguće da ih zadovoljiš i onda sjedim 2 sata ovako i njih 3 se svađaju iznad mene.
znaš, nebuloznih situacija je bilo skroz. Evo, recimo, najgluplja situacija, radimo non-fiction, dobila ja kao, znaš, nešto kao prestati pušiti za toliko i toliko dana. Mm. Znači, to je korica, to je knjiga koja se prodi zbog naslova, ne zbog korice. I kao, ajmo neku stok fotku s nekom cigaretom. Bilo što. I art direktor kaže, ja ne želim cigaretu na korici. Ja sam, meni se to gadi, pa rekao, ali to je za, od prestanku pušenja, šta da stavim? Šta staviš, lizalicu, mislim. Da, ni sam dim, ni simbolika, kao, znaš, i tu je bio fight 5 dana. Oko knjige koja korica ni ne prodaje. Znaš, i tu kao, čao, znam. Si pobegla glavom bez obzira. Da, pobegla sam, a da ja sam prvi dan znala da ja tu neću ostati, jer kad uđeš, znaš, kao, ja dosta volim da gledam i da analiziram ponašanje ljudi, energiju, tu sve, i kao, ja vidim svi mladi, kao ja, ali su tako isprani, oni ko zombiji hodaju. I sad, ili neko mora da radi to, jer je prvo odlična je plata, onda će su bonus, znači finansijski nemam šta da kažem, ali kao da ja zbog para polomim se još više, stvarno ne, jer ja sam već ne znam koji 15. dan dolazla kući i krv na nos mi ide od stresa. Znači, znaš, kao, nikad mi krv na nos nije išla, kao, alo. Dotle je to bilo. Dotle je došlo, kao, tijelo mi javlja, snalazi se. I ono, kao, daćeš otkaz, ne znam da li mogu sa svojim freelance klijentima zadržati se u Beogradu, ja ću raditi sve. Si tek došla, uzela stan, sve, uselila sve. Se. Preselila u 7 dana, ušla u haos, u nepoznato, dajem otkaz, kao, šta sad, i bila sam jako uplašena, ali, kao, super, znaš, kao, uradit ću sve da se ne vratim. Ne zato što me se sramota vratiti, imam ja, hvala Bog, svuda da se vratim, ali, kao, znam gdje sam na mentalnom dnu bila i ne smijem da se vratim tu. Baš, jel ti je Beograd prijao sad, posle 2 godine? Da, da. Udomaćila sam se puno, olakšavajući okolnost što uvijek nekog znaš u Beogradu i uvijek imaš neku rodbinu i znaš ono, pola Bosne je u Beogradu. Tako da, ima raje. Ima raje i nekako Beograd ili voliš ili mrziš. Nije stvar da li ja volim Beograd ili Banja Luku, nego ja sebe volim u Beogradu, ali ja sebe ne volim u Banja Luci. I to sam vidjela čim kročim u Banja Luku, ono, odim, poželim se i raje i mame i brata i mačke i to. Čim kročim na autobusku ili na aerodrom, ja sam nervozna, nesvjesno. I onda znači, sam ovdje si energetski. Da, znaš, kao, ja nisam dobro još tamo, mislim da mi samo još malo vremena treba da ozdravim i ono, kao, bit ću super, jedva ću čekati da odim, da ono, vidim najdraže ljude tamo, 30 godina života sam. Pa naravno. Da. A kreativno, jel vidiš razliku u svojoj kreativi tamo i ovdje, jel imaš ovdje više inspiracije? Da, imam. Nisam opterećena nekim overtinkovanjem, šta će neko reći, da li ću se ja dokazati, jer nekako mala sredina, nebitno je li to Banja Luka ili neka druga, kao, nikad nisi dovoljno dobar, šta god da radiš. I zapravo mi je interesantna stvar bila kako sam sebi dokazala to, tijelo mi, znaš, kao, tijelo ti daje reakcije, samo treba da ih prepoznaš. Glupa situacija se dešava, fakultet, tehnološki fakultet, zove me da budem gostujući profesor studentima u jednoj godini, znači i teorija i praksa i čitav dan. I u nekoj greškici komunikacije ja sve mislim da ja idem za Sarajevo. I kao ja super radujem se, znaš, da prenesem i znanje i iskustvo, da malo, znaš, mora malo i humora i zezanje da njima bude interesantno, jer studentari držat pažnju. Teško. Da. I kao super, ja uzbuđena, nemam tremu, nema ništa, spremam prezentaciju i 3 dana prije ovaj puta ja skontam trebam Banja Luku. Mučnina. Sve osekla. Ocekla sam se i mučnina mi je neka došla i ja prvo nisam shvatala zašto, čemu ta reakcija, jer kao isto radiš Sarajevo, Banja Luka, sve jedno ti je, kao još super u Banja Luka ideš da vidiš ponovo svoje ljude, ono kao usput. I odradim ja, mene trema me pojela, spremam prezentaciju, nije mi dobro u avionu, uvrće mi se stomak, kod idem na klanje, znači, znaš kao, ne možeš da se kontrolišeš i ajde prođe to super, sjajno, stvarno sve i vraćam se i sad ja hoću sebi, jer hoću neki odgovor jer će mi biti lakše. I kao tijelo je evociralo te mikrotraume jer nikad nisi dovoljno dobra, nikad nisi prihvaćena, svi su te sputavali, plus ako si previše drugačiji u maloj sredini, to je kontraefekat, tu nije dobro. Si mlađa, mlađi čovjek generalno. I onda sam uvijek imala osjećaj što se više trudim, sve mi gore ide. A ovi što otaljaju i što radi onako nešto ovako, oni prolazi, imaju klijenata, projekata, zovu i svuda. I kao, šta nije u redu sa mnom? Jel ja treba da postanem ono kao lošija osoba, jer očigledno, nažalost, lošije osobe prolaze bolje i dalje. Jer ono kao, žrtve smo dobrog odgoja, odgajali su nas za svijet koji više ne postoji i to mene boli.
Ali to je tako, kao ne mogu da budem ološ ako nisam. Dobro, da, to da, svako. Da. Dobro, imaš svoj rad da možeš da iskažeš to. Imam, da, mogu da se izgalamim što god da me interesuje. Tako da i onako, galamiš. Da, i galamim i jedva dočekam, pravo da ti kažem, jedva dočekam. Ovaj, tako da mnogo je promjena od kad sam ovdje, nekako bolje radim, bolje se ja osjećam. Ja volim, samopouzdanje imam više. Mm-hmm. I nije me sramota više ni biti i gruba ako imam argumente, nije me sramota biti ni emotivna. Jer kao previše mi je bilo kao njanjavo da budem emotivna, kao nemoj pokazivati to javno. Možda dolazi s godinama isto, ono, sa iskustvom, sa zrevanjem. Ima, pa mislim 32 godine nije malo, sam gospođa. Ajh. Da, tako da ovaj, da, šiftovalo mi se sve, znaš, kao došla sam da ozdravim i više vjerujem u to što radim. I onda kako ja više vjerujem i ozbiljnije se shvatam, kao konačno sam tu gdje me ljudi nekako prihvataju i kapiraju više. Mm. Znaš, kao tamo ono, toksični kolege, ogovaranja, klasične stvari, a vamo, znaš, ono, obe ručke me prihvataju, kogod me otkri na Instagram, kao to je odmah Instagram komuna ovako. Uh-huh. Ja sam oduševljena. Znaš, ono, to je normalna stvar, ali tužno... Da, skroz drugačija energija. Da, ali je tužno što sam ja oduševljena, a tu treba biti normalno. Znaš, tako da, ovaj, što bi se cringe, ako napaćena sam došla. Dobro, ali sad imaš, realno ti si na Instagramu izgradila finu neku zajednicu ljudi. Jesam. I ovaj tek treba da počne da raste, zato što sam tek sad osvijestila marketing, malo se edukala, jer više nije napraviš super fotku i staviš. Nego je sad su zakomplikovali život svima nama, znaš. Da, ali dobro. Držimo se svi. Držimo se, super nam ide. Mislim, ko preživi, preživi, ali super je. Dobro da imamo to. Da, vratio bi se na autoportret malo generalno. Mm-hmm. Cijel taj moment autoportreta, tebi bukvalno svaka fotka na tvom feedu i sve što si do sad radila, ti si tu glavni akter. Mm-hmm. Kako ti sad, jel ti je čudno da sam u sebe fotkaš, da vidiš sebe u tim situacijama? Stavljala si se u toliko razne situacije, mm-hmm. tipa ona fotka sad, ne znam kako se zove, ali kao neko čudovište, izlaziš iz neke kutije sa par ruku, ima paučina. Jeste. Da. Znači, pogotovo imaš na YouTube video da si ti prikazala kako to izgleda, da si ti, pa onda si ono, zamenila oči, pa zubi, pa da. Sve. Ne, skinula sam kosu sebi. I skinula si kosu. I zapravo, bila sam, kao napravila sam se da sam ćelava i dodala kao neke demonske zube. Da. I oči su ti skroz bele. I oči su crne ili bijele, ne sjećam. Da. Znači, kao baš se stavljaš u potpuno razne situacije. Pa zabavno je zašto ja to shvatam kao moje malo pozorište. Mogu da budem šta god i kogod. Ne gledam da sam to ja, nego to je lik u ulozi u toj priči gdje se to nešto dešava. I zato mi je zabavno što sam ja, znaš kao, izgleda sam i scenograf i glumac i art direktor i montažer i kao sve u jednom, ali meni to zabavno i dogod se zabavljam u procesu fotkanja, znači da je to ispravno. Zato mi je nekad editi taj krajnji stadijum rada malo dosadno, jer se ja toliko zabavim dok ja fotkam to. Kako ti traje to fotkanje otprilike? 3 fotke. Ali ti pa ono spremanje za fotkanje i sve? Pa, planiranje puno traje, ali ja kad isplaniram sve do detalja, znači gdje mi je ruka, gdje mi je noga, šta leti, kosa, haljina, ovo ono, znači namjestim samo ono, škljocem se 2, eventualno 3 puta za backup i to je to. Ali mnogo bitna priprema prije. Nekad smišljam ideju, ono, dođi mi za 5 minuta, nekad ono, 3 dana se forsiram, hoću ovu temu da obradim, ali ne znam kako i ono ko baš je... Znači, da. Ume da potraje taj kreativni proces. Da, umije. Neće moje kavicu. A, generalno, mislim da tebe vjerojatno neko da posmatra kako fotkaš samo sebe, da bi to, znači, ljubi me tako bilo čudno. Joj, zato ne dam niko da bude tu. A to je vjerojatno tvoja 4 zida. Da, mislim da bi me malo bilo onako blam. Znaš, kao ne znam, prosto sam navikla, kao nema me pred kim biti sramota, ne gleda me niko, snimim behind the scenes video kad ja želim. Uh-huh. I kao to je to. Tako da baš ne volim da me neko gleda. Čak ne volim neko da me gleda i smeta dok skiciram, dok sam ja u tom nekom svom meditativnom stanju uma, kao ja sam sad u skici i ja već unaprijed vidim i fotkanje i edit i sve, kao baš ko da projektujem jer sam... Koliko sad to planiranje olakšava na kraju to samo fotkanje? Kad ti, ne znam šta tačno, kako to je, samo skiciraš ili zapisuješ? Skiciram, zapišem sve. Mislim, moje skice su jezive čičeg liša i to je sramota da neko vidi. Znači, kao čitav proces iza nije tako cool, ali kao znaš čičeg liša i ti sa strane kad vidiš to ti ne znaš šta je to. Ali bitno da ja znam šta je ta švrljotina i onda linije povlačim i kao, ok, tu će biti ovaj detalj, tu će biti ovo. Znači, kao sve do detalja zapišem jer u momentu fotkanja
određena vrsta ekstaze male se desi da ću ja zaboravim nešto što mi je krucijalno i bitno i neće mi se dati ponovo fotkat. Kao, ne da mi se. Taj dio, za taj dio sam lijena. Či ja sam lijena da se ufotkam 3 fotke nekad, a nisam lijena da editujem fotku 5 dana. To je to, to je ta kontra. Da. Čekaj, jel si imala neka nešto da ne možeš da izvedeš sama? Jel si sve uspeo? Mislim, pazi, ti si imala dosta poza koje su ono baš specifične, često si nagana slikama, mm-hmm. tipa mene, to sam se oduševio, fotka da imaš sve ono kao kamenje naređeno na leđima, pa je sveća od gore, a ti si skoro onako čučurena. Jeste. I sjeća se, ovaj, vosak se preliva. Sliva se, znači. Da. Fenomenalno, kao treba smisliš sve to i treba da se ufotkaš sama. To je bila težina postojanja. Da. Pa i to mi je bilo zabavno. Tu mi je random palo na pamet, no kao našla sam kamenje oko zgrade. I kao je super, može se, jer kamenje je stvarno čest motiv, može svašta. I kao, vidim, bilo bi neko interesantno svijeće da se kao preliva preko kamenja, ali ja ne znam šta je to. I onda ja na osnovu rekvizita nekad namjerno malo isforsiram ovaj temu da to bude ovaj to. Mm-hmm. Da, tako da, znaš, nekad imam temu, a nekad imam vizualnu skicu, trenutno ne znam šta mi znači, a kao ajde, ja nju, ajde ja nju odradim, proće me volja, jer to mora odmah da se realizuje. Znači, ono kad imaš taj poriv, nema čekanja. I onda kao ajmo naknadno smisliti temu i to. Mislim, dozvoljeno je i to. Dobro, znači imaš s obe strane ti je pristup. Mm-hmm, mm-hmm. Sve ufotkaš, mislim, kao gledaš za sve što možeš da ti ufotkaš. Da, sve što mogu, moj stok da bude, a ono što ne mogu, mislim, Shutterstock je tu. Da, razveljivala si one šolje neke, pa si fotkala delove, pa si slagala. Jo, jesam. Baš da, mi, koliko sam skonto da sve što možeš, tip ima ono jedna fotka, to mi je bilo top. Gde si ti u sredini, ali opet sa strane imaju one noge onako naopačke zavezane. Jo, jeste, pa si da. To i fotkala si sebe sa nogama zavezanim, pa si ga plesovala svugde. Da, ja sam u sredini zavezana i onda svaki krak užeta idu oko tih nogu. Jo, tu sam zakomplikovala sebe života, ali da, super je prošla ta fotka. Koliko je bilo mučno napraviti sve one rupe i osenčiti? Pa nije. Nije. Ja se za to senčenje ono, ne predstavlja ti neki sad pa težak problem? Ili... Ne, ali sam shvatila, to jest imam na umu da moram biti bolja u sjenkama. Mm-hmm. Kao nije da se uljuljkam, kao ja znam Photoshop 15 godina, kao ja sam top. Ne, moram, uvijek ima nešto da se popravlja i da se radi, jer mana je, ima puno mana kad sam naučiš da radiš u Photoshopu. Neke stvari sam pogrešno ili na teži način naučila da radim i sad postoji milion prečica. Ali ja i dalje radim na teži način. Šta, na primjer? Jer, mislim, znam, svi to imamo u Photoshopu. Da. Svi. Recimo sjecanje. Kod mene je sjecanja puno. Ja umjesto da idem select object ili ono automatski, dobro. Ja idem jadna i pentulom. Ti pentulom je da. Mahinom ne razmišljam kao, e, imam olakšicu. Ne, ja sam ono kao iz old school vremena i, znaš, kao, pogrešno si naučio i teško je ispratiti to. Dobro, sad. Ne pogrešno, tad nisi mogla drugačije. Da, mislim, ali to realno. Ostalo, znaš, nisam uspjela da se ažuriram. Meni je super da sa object selectom ili sa nekim od tih, kažem, lakših alata napravim osnovnu selekciju, pa pentulom popravljam. E, da, i pa može i to. Neki mix. Da, pa ja sam u fazon kao, ako je odradim to automatski, ja svakako moram ono, u maski da vratim i da popravljam, da. Pa mi nekako možda dođe isto. Jer moje poze, ne znamo, kad sam sebe kao modela, ja imam tu i haljinu i kosu i milion nekih sitnih detalja, kao nije baš da sam loptica. Dobro, da, nije, samo cak. Da, tako da neka meni old school. Voliš. Volim. Voliš. Volim. Ali koliko ti je olakšalo za kosu što ima ovih novih selekcija? To kontam da je pre 10 godina bio pakao da kosu sečeš. Da, sad sam našla sam svoj sistem da mi je lakše da ufotkam ovaj kosu iz par puta, znači no, samo uhvatam i ono kao bacam i šklio sam je i onda sjeckam te dijelove, onako sklapam, nadopunjam da ima više volumena. Koliko imaš ti, recimo sad neki prosječan projekat, da kažem, u smislu veličine, koliko imaš lera? Koliko tu, kako se snađeš u tome? Kako ti je organizacija lera? Joj, prvo ne imenujem lere, ako niko ne imenuje. Ništa, sve je ler 55, ler 56. Da, i kao okvirno znam uvijek u svom house gdje mi je šta, ali koristim one boje. I ja po boje su mi ova nekako super pregledne i grupe. Tako da ne znam kao funkcionišem očigledno u haosu. Znaš, zavisi, znaš, da li mi je rad jednostavan neki minimalizam ili ga baš zakomplikujem. Tipo ono kao morsku sirenu ovaj, koju sam uradila na dark moment. Na tu sam stvarno ponosna. Znači... To se baš se vidi da si mnogo vremena uložila. Da. Koliko je to otprilike? Pa jedno 5 dana, ali malo pomalo. I tu fotku zapravo malo da izbrišem. Kao nije mi se sviđala budala. Stvarno? Da. Baš je fenomenal. Možeš misliti koliko sam onda dobrih fotki obrisala, jer eto nešto prosno, sam posle par dana već ono ulaziš u detalj, pa overtinkuješ i onda kao, ma nije dobro. Overtinkuješ i onda imaš pritisak šta će ljudi
reći hoće li im se svidjeti ili će biti ta svejedno. Znaš kao, sad imamo taj pritisak, znaš kao, objavim ja nešto, radim zbog sebe jer hoće da bude iskreno. Jer ljudi vide kad sam ja fake, kad nisam. I publiku nijednu ne možeš da prevariš i da slažeš. Mislim, znam i ja koja sam nečija publika. Ali ovaj, kao, sve što isforsiram i, znaš kao, kad uradim fotku iz pogrešnih razloga, znaš kao, uradim za publiku jer je to eto možda popularno. Neće dobro proći. I vidiš razliku. Vidi se sve, apsolutno se vidi. I kao morala sam postati iskrena prema sebi i onda iskrena prema, ovaj, prema Raji koja prati moj rad jer ja obožavam svoju Instagram komunu i mislim da ono kao površni ljudi mene ne prati jer ne bi shvatili ono što radim. Tako da ovaj, znaš, baš onako njegujem tu i želim da i oni se poistovijete i da ja budem dam sebe tu. I da bude nekako korisno da smo svi. Jer svi proživljavamo iste probleme, iste emocije. Kao, znaš, svi smo nekako u istom sosu. Koje su to razlike među, da kažemo, dark umetnosti i nekih, da kažemo, veselijih pravaca? Da. Koja ti je tu razlika u težini? Jel misliš da nešto što je, ajde da kažemo, srećnije, ne znam kako drugačije se izrazim, može da ima tu težinu kao što ima je ipak ovo što je malo dublje? Pa mislim da ne, zato što kao ovo, recimo, neke bajkovite, vesele fotke, ne intrigirate toliko, kao površno te čačne, kao možda reći, jao, što je lijepo. Ali to je to, znaš, meni nije dovoljno da mi ja kažem kao, joj, jes lijepa fotka. Iako pratim neke fotografije koje radi ono bajkovite, haljine, to jeste predivno i pratim rad, ali treba mi nešto, znaš, nešto jače, nešto da mi ono zavrne mozak ili mi promijeni tok misli, da se stvarno zamislim, vidim sebe tu. Znaš, treba mi, znaš, da mi bude korisno. Ali shvatam da sam teška publika. A, pa dobro. Znaš, teško me zadovoljiti, znaš, tako da super. A jel, možda setiš nekih svojih greški iz početka? Vezano tehnički za Photoshop, recimo. Prezasićeno je bilo sve. Jer sam uvijek za onaj završni, finalni layer koristila one grunge teksture i blending modove i to je bilo tekstura na teksturu, tekstura na teksturu. I onda sam ova, ja mislila da je to sjajno što radim. I naravno na prvu godinu fakulteta dolazimo i kao, ajde, profa kaže kao, ko se čim bavi, donesite radove. Ko se čim bavi? I ono ponosno donosim. Znaš, ego problems. I ovaj, ponosno donosim radovi kao. On je onako malo oštari. Mislim, ne volim ga, ali pravedan je. Dobro. Stara Kajla. Stara Kajla, da. I kao, prezasićeno, ne valja. A ti od jednom trenutku, ja sam se smrtno uvrijedila, nisam ništa rekla jer sam ja zabetonirala, ja sam se smrtno uvrijedila, kako može on reći da ovo ne valja. Šta će studentić tek došao na prvu godinu, znaš. To je na prvoj godini bilo? Prva godina fakulteta, odmah, ono, kao upoznavanje, prvi par časova, ono, kao, ako smo svi dizajneri, uvijek neko se nečim bavi kreativno sa strani, kao profe je samo htio da vidi čim šta se bavimo. Radi, da. Tako da, ono, bilo je grešaka što predugo, recimo, kao u radu nije bilo jedino ta prezasićenost. Mm-hmm. Drugi problem bio, recimo, što sam pravila fotke koje, kao, ne znače mnogo, ljudi ne kontaju šta je. Aha, ne može niko pročita poruku da, sa fotke. Da, i znači, ono, kao, daj mi neku radnju, nešto, ja nisam shvatala da to tako treba. Mislim, nisam imala tu moć da sebe sagledam sa strane. Mm-hmm. To je jako bitno da svi imamo taj neki skill. I recimo, ono, nisam sebe shvatala ozbiljno do maltene skoro. Mm-hmm. To je ogromni problem koji svi mi imamo. Misliš da se sve to vidi u radu? Vidi se. Kad ovako gledaš sad da, portfolio da, ceo. Da, vidi se. I vidiš se u nekom svakodnevnim komentarima. Recimo, ista osoba mi da komentar prije i Jeste, ja vidim, još se igraš sa onim svojim sličicama kao super. Aha. Igram se. Ja se ne igram, ja sam ne ozbiljno. Sam. Čekaj, po mene ne shvata ozbiljno. I ja se uozbiljim, znaš, promijeni mi se život i selibu se i shvatim sebe ozbiljno, jer ako neću, ja ko će. I onda iste osobe kao, jesi ozbiljan igrač postala, kao, wow, svaka čast. I tu vidiš kontru. A šta misliš, ko je to ono switch koji se desi? Šta je tu ključno da neko krene te shvata ozbiljno kada si, da kažem, umetnik? Da. Pa ne znam, krenula sam nekako da razmišljam široko, kao, nije samo, ajde postavi fotku, i kao čekam sad lajkove, čekam reakcije, nego hoću da budem edukator, hoću da dajem tutoriale, hoću na konkurse nagradne da se prijavljujem, hoću nagrade da osvajam, ne zato što im treba ego, nego je to lijepa potvrda da radim stvarno nešto ispravno. Taj neki sklop tih okolnosti, kao ne sjećam se baš momenta, ali možda ima ovaj veze sa selidbom, jer ja nisam imala tamo samopouzdanje sekunde. To što su meni ljudi govori, wow, meni to nije značilo. Nije značilo puno, ništa. Znaš. Čak sam dobijela mnogo i pohvale i uzdizanje u nebesa, meni to nije značilo, nije dopiralo, jer sam ja ovdje prazna i loše sam. Nije dolazilo do mene.
Znači, potpuno te Beograd ono potpuno promenio. Da, došla sam da ozdravim. A šta misliš da je ključno u fotomanipulaciji? Jer kao, najteže, ja mislim, postići tu neku realističnost, gde sad ti pogledaš fotku, ti vidiš da je to fotomanipulacija, ali ti deluje kao da je tu, kao da je stvarno. Sa kontom da je to, naravno, su godine i godine i godine. Mm-hmm. Rada, kao, šta misliš da je ključno da se postigne taj efekt? Jer meni deluje kao da je tanka granica, da ono, malo ako zezneš, to može da sklizne u to da se vidi da je ono plastika. Jeste, to je tako osjetljivo, recimo ti kao običan gledalac, ako sam ja napravila neku sjenu malo loše, ti vidiš da to nije to, ali ne znam zašto je loše, ne vjeruješ. Znači, ti detalji su prebitni i bitno je, recimo, naš glavni par parametara, to bude kako treba, je odnos veličina, zavisi da nešto bude realno koliko može, osim ako je nadrealizam, pa mogu da, ne znam, stavim jabuku ko kuću, a ja da budem u malim vratima, što sam radila. I recimo, sjenke, ali pratiš odakle izvor svjetlosti dolazi. Recimo, ja znam da ja koristim samo jedan kišobran, kineski. Ne, sve može s njim. Sve može, ne mora ono ultra skupo oprema da bi dobro radio. I kao ja znam da imam jedan izvor svjetlosti ovdje, da dobijem s druge strane neke super prirodne tamne sjenke i onda znam da će svi moji ostali elementi koje ubacujem da će tako da se sjenče. Znaš, baš moraš da gledaš odakle svjetlo dolazi i napravim sebi pakao kad umjetnim neku vatru ili svijeću. Jel to onda? Ajoj, znaš kao, zašto sam ovo morala da uradim, jer to je ono isto brašavi, blendi modovi, da to nekako koliko toliko realistično svijetli. Jer to ne može da svijetli. Ono kao, ufotkam ja svijeću za stok, ali taj plamen od blica kao, znaš, nema ga. Onda ja moram da ga fejkujem i sve. I kao, moram naravno da se još poradi na tome, ali to je skup nekih parametara i perspektiva. Jako bitno. Aha, da ubodeš. Da se ubode perspektiva svega. Ja ne mogu ja biti ovako, a nešto pored mene da bude ovako. Koliko ti je teško sad kad uzimaš stok materijale, da ti sad ubodeš sve to, jer tipa, ne znam, uzet ćeš stolicu, uzet ćeš ovo, uzet ćeš ono, koliko ti je to teško da ublendaš sve i da nađeš da je to stvarno kao ta perspektiva, kako prepoznaš? Mm. Pa moje sve perspektive nekako su obično ravne, znaš, i onda stok nije tu problematičan, ima svega. Recimo, uzet ćemo primjer tu stolicu. Ovako ima stolica. Da. Ona je bila frontalna, to mi je bilo lagano, ali ako ja napravim neku pozu koja mi je poluprofil, tu sam možda malo u problemu. Ali kao iskopaću je. Jer recimo, ili da imam stolicu takvu u kući, ja bi iskoristila svoju stolicu, ali posto nemam, ono kao osuđena sam nekad na stok za te banalne stvari. Imaš kod kuće crvenu veliku pozlaćenu stolicu, nemam. Bilo bi čudno. Da, kao... bilo bi čudno, ne, nikad u životu, ne. Znači, tipa, ne znam, ono čudovište koje si ubacila, da se tačno uprne da je ono u toj perspektivi da može da tvoja ruka prirodno legne na glavu. Da, i tu sam morala unaprijed da razmišljam zašto je on kao, znaš, u nekom je polu čuršnju. I ja sam morala sebe sa stolicom da dignem još zbog njega i stavila sam se na kamenje dole. Znači malo brdašce kamenja i stjena je bilo da bi se ja podigla i da bi zapravo bilo logično, okej, okay, ja ne mogu biti veća i viša, znači ne da se resajzujem, nego da se podignem, ali da imam argument zašto sam visoka, znači dodaš kamenje dole i to je to. Aha, da se resajzovala već bi bila neka perspektiva, ne bi, ili bi on bio manji, što... ne bi bio toliko. Bio bi manji, on mi je tu bio ono glavna fora, to je za Halloween bilo i znaš, mora biti logično zašto je nešto tu. Znaš, logika mora da se isprati. Ja, pogotovo toliko nelogičnosti svega što radiš, što je apstraktno. Tipa, fotka, pretpostavljam da si dobila dosta komentara za nju, gde si ti u čauri onoj. Podsjeti me sad, ima mi grančica, pa u čauri od leptira, ja, a leptir je okolo, pa imaš po više planova. Jest, metamorfoza, da. I depth of field, i to ti sve se onako uklopilo. I backlight glow, kao neki zalazak sunca sam simulirala. To je neiznenađujuće ispalo sjajno. Jer sam ja nakon nju krenula kao, ajde da vidim, ali mislim da će baciti, ono kao tipa, bilo mi dosadno. I kao je uspjelo. To baš mi je fenomenalno. I slučajno je ispala super, jer je moja inicijalna ideja bila neka bez veze i stvarno nekad znam sama i sebe da iznenad kao šta mozak uradi nesvjesno. Pogotovo ostavim fotku da prenoći i ujutru ustanim kao, sam ja stvarno ovo pravila, sinuć. A se promeni nekad preko noći ideja da ipak dobiješ ideju da neko drugačije osvetliš, ubaciš nešto i da to onda bude, u stvari kad prenoći da dobije oblik. Zna biti nekih detalja tu. Ništa grandiozno, ali i ti detalji znaju da začine priču dodatno, kao malo bolje nego ova ideja. Znaš što meni tu deluje? Kao da ono moraš da imaš ono, veruj procesu. Zato što svi tvoji videi koji su, kažem, ono, layer, explainer, kako ide, koji layer, kako se ubacuje, da.
bukvalno kao ređeš jedan, drugi, treći, ništa se ne uklapa, ni sa čim. I ni na što ne liči. Ni na što ne liči, izgleda kao da dete uzima kolaž. I onda ubacuješ jedno drugo, pa op, malo, promeniš boju, hue, saturation, cap, cap, i samo krene neko da se uklapa. Da, da, da. I samo jednom je to to. Oblik, i poprima oblik. Da, i to mi je mnogo čudno, jer kao ti moraš da, kako ređeš to, da znaš da, da ja će izgledati. Da, da, bukvalno da vjerujem procesu, jer ono kao, zapravo do zadnjeg nekog stadijuma to ne liči ni na šta. Bukvalno do zadnjeg. Svi oni tutoriali do zadnjeg i samo odjednom, samo se sve spoji. Da, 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 i sve nekako dođe na svoje, pogotovo ako editujem dva dana, meni se ta fotka smuči. I onda ja nekad imam neke ovako ljudi kojima vjerujem, koji su kreativci, kao, aj mi pogledaj šta misliš, jer sam se ja toliko zasitla, ja ne mogu više nju gledati očima svoje. Znaš, kao, izgubila sam osjećaj da li je dobro ili loše. Kao, tu je najgore, znaš, kao, ajde imam osjećaj, e, dobro je, e, loše, nego ja nemam osjećaj nikakav, kao, ne znam gdje sam. I onda nekad je super da imaš i tu svoju komunu, ono, u offline svijetu, da i ko će ti reći ako nešto ne valja i stvarno će ti reći, neće te tapčati po ramenu. Dobro, to je najbitnije. Iskren feedback je vredan. Iskren feedback i konstruktivna kritika, obožavam. Da. Bez toga, tapšanje da. Po ramenu nikom ništa donijelo nije. Ne, ne, samo ti ono pomazi ego i to je to. Ništa kao, više. Nemaš puno od toga. Meni, na toj fotki sa leptirom, kako si rekla, se zove? Metamorfoza. Metamorfoza. Dobro da zapamtiš što je nazive. Pa to je jednostavno kao metamorfoza. Pa dobro, da, okej. Okay. Onaj zadnji layer, da kažem, kolora koji si stavila, aha, on ga je sjedinio. I ono, imaš ono pola, tačno ono, nema taj punch, nema, da. I onda kad si to lupila, da, bilo, da. Samo leglo je sve na mesto. E, to je taj cinematic, neki, da kažem, svoj filter, završni premaz, koristimo ne look-upove. Mm-hmm. Look-ups. Ti koristiš look-ove? Ne, bez njih ne. Zapravo oni su glavni za sve moje radove, znaš, zašto su oni tako taj neki prepoznatljivi cinematic moment. Jer bez tih look-upova, kao, nigdje sam vidio blijeda fotka mrtva. I tačno onaj za metamorfozu to pola-pola. Bez look-upova je ovo, a ovo je sa... Da, tačno se vidi se nebo i zemlja razlike. Da, baš ga sjedini. Da, to mi je ono Sveti Glar, Gral. Moja, glar. Sveti Gral, ovaj, kao moja tajna, ali evo sad više nije tajna. Više nije tajna. Nisi rekla koji look-up koristiš. A da, ima ih više, nisam, da. Ali koriste kombinaciju, super. Bonus tips. Da, kao nemoj se zaustati na jednom. Kao to, ali i to nije kao, iskoristila sam jedan, to je gradacija. Da, leruješ ga. Leruješ malo negdje, skineš ga negdje sa maskom, negdje dodaš, negdje opacity, znaš kao, to je baš miksanje. To je, si ne plaši da će nekad da ti ode, ne znam, predubok u crnu, da se pojedu mm-hmm. neki detalji. Da. E, zbog toga ostavim da prespava, jer kao oči su mi umorne, ne vidim i onda sutradan svježim očima vidim i pogledam i na telefonu i na laptopu i na računaru, jer kao monitor nije sva čisti. Pa kao da vidim da li sam negdje fulala, jer kao ne... Malo nervira što su različite boje na svim monitorima. Naravno, koji svi, naravno. Tu nam nema pomoći, ali kao... Svaki fotograf i kada se, znači, nervira, ono, sređuje kolor i prebaci na telefon i kao... Da, kao sve pada u vodu. Kao šta sam radila i što je Instagram počeo da skida kontraste. Ne znam, jesi ti primijetio, ja obavezno primijetim. Vjerojatno zašto je puno tih kontrasta na mojim radovima. Šta ga on kompresuje i pobledi? Nešto uradi, ja radim neka po pravilima eksportujem za Instagram i kao sve super. I u preview mi je sve super. I objavim kontrast skinut tipa minus 20%. Ja dobijem dnevni slom. Kao, okej, možda neće to neko da vidi, a te ovo ispravno, glupo i kao ne želim da bude ovo ovako. I onda ti naravno žao kad krenu već reakcije na prvu, žao ti je brisati, overtinkuješ i tu i kao našla sam recept, kao ako je to već tako, ne znam zašto skida, nisam uspjela naći objašnjenje. Ima ono kad prije nešto objaviš, ima ono kao da edituješ unutar Instagrama i kao samo povučem malo kontrast. Malo radiš kontrasta. Da. A koje su ti podešavanja za Instagram kad eksportuješ? Jo, idem ono kao save for web. Aha. Znaš, mislim da neki tim ništa dodatno više. A rezoluciju? Da ga spustiš na tipa 1080 nešto ili mu daješ ono veliku? Spustim, jer on svakako kompresuje malo zgužva. Da. I bukvalno čuo sam ono, neki ljudi su testirali da ako staviš na 1080 u 72 dpi, da neće da ti kompresuje malo te ništa za sliku i da će biti mnogo oštrije nego da ti sad eksportuješ u 3000 i da onda okače kao on će da ga onda zgužva. I ja mislim da sam i ja video na svojim fotkama kao neku razliku, da bude malo oštrije. Da. Testirala sam ja 3-4 neke tehnike, ono videla sam neki youtuber, naš milion savjeta, stvarno dobri savjeti, rekao ajde stvarno uzmem istu fotku i imam neki prazan Instagram profil koji nekad bio food fotografija pa je sad prazan. Test profil. Drugarice stokuju bivše. Kao pretplata 15 eura mesečno, stokujte svog bivšeg momka. Viš, biznis ideja, ej. Aj joj, nema više džaba. I
kao, ajde, tu, znaš, niko me ne prati i nije me ono blam da 3-4 iste fotke i kao, nema razlike. Znači, i onda me iznervira što ja nemam odgovor šta je dobro šta je i onda dobro. Na kraju stvarno bude sve jedno. Tako, znaš, ono, kad Instagram te u kanali i poslije. Da, onda kad ti je sve jedno dokačeš da, i vidiš da je rezolucija digitalno odjednom. Toliki rad. Da. Toliki rad i sabotaža. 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 Ja, tu, kao, emotional damage. Ali bukvalno emotional damage. Brate, 40 megapiksel, 45, 32 inč ekran, sređuješ ga, u detalj sređujem. Da, oči ti ispadnu. I okačeš, brate. Snimaš onaj reel. Gde samo kao ti se trudiš nešto ovo, i neko sedi i ovako radi na telefonu. Vrti, kao, to sam plakala u sebi radila taj reel. Znači, toliki posao da kao... Ne, potpuno realno. Znači, da, potpuno, da, da. Taj reel ti ultra realan i onaj za AI. Joj, da. Da, plakanje. Da. Znači, plakanje od smeha. Da, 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 joj. Ne, reci mi za props, jel, vidio sam da umeš da koristiš nekad, ono, bukvalno praktične rekvizite na fotkanju. Da. Imala si onu knjigu koju si stavila na lice, pa ti je to, što ti je dalo prirodnu senku, što si imala za perspektivu za onaj krov. Da. Koliko koristiš generalno nož i šta se može se koristi kao propsi za fotkanje? Bukvalno svakodnevni objekti, ono šta god, tipa ono jabuke, svijeće, kamenje oko zgrade, šta sam još koristila, sam tijesto stavljala na lice. Dobro. Tu, fotka je bilo... Nešto sam htjela... Da ne možeš skidaš lice u Photoshopu, znaš kao. Ne, kao baš je dalo tu teksturu neku, znaš, nešto kao da se slijeva, da je tu nešto. I mogla sam se ugušim 3 puta, začepla sam sve disajne puteve. Mislim, ta si fotka... kao baš preko celog lica si test. Da, da. Ta da, bukvalno. Znaš, kao, pokušala sam biti domaćica, ali ne ide. Kao, ne ide da. Još ja mjesim, kažem, uopšte radiš, kao sigurno ne praviš pogaču. Rekao, ne. Kao, ne. Mogu da ispečem posle, ali da, ne preporučujem da se jede. Ne, ovo je rekvizit, kao, nisam ni sumljala. I recimo, ta fotka kao nije mi nešto okej okay ispala, ali sam se ja toliko zabavila da me ono baš boli uvo što nije nešto kao eksplodirala. Či sve može biti rekvizit. Ne znam šta sam ja koristila. Znači i špage, kao kanapi neki, bili su mi par puta, jabuke, braća Kinezi imaju sve. Znači sve, ono, iglice za pikado. Sam ono, na stomak stavljala. A, da, državni organ. Državni organ. Sam bila ljuta što me forsira društvo da imam djecu. Jer sam prešla 30. To si baš onako bez filtera sve napisala. Sručila sam sve, rekao, mnoge žene su u mojoj situaciji, kao nije da pričam svoju priču, ali sam stvarno bila ljuta i bijesna i kao šta da treba te ja uradi i kad je bijesna, napravi rad. Izgala mi se pošteno. Kao, to je moja, ja mogu da radim tu šta hoću, baš se izgala mi, budem super. Tako da sve, ne znam više šta sam koristila, kao baš ono, everyday object art, kao to i to. Koliko se teško ogoliti sebe kroz svoj rad? Jer... Fizički ili psihički? Pa više psihički. Da. Više psihički. Pa meni je to nekako prirodno došlo, ali dobijam komentare kao da je to hrabro, a meni to nekako, ne znam, kao ne vidim da je to hrabro. Nekako prirodnu potrebu imam za tim. Kao, ne overtinkujem kao da li je pametna ova tema, na što ću ja da ličim, da li će nešto da misle o meni, kao to me baš nekako boli. Vjerojatno s godinama to samopouzdanje došlo da kao, ako ja osjetim da to treba da se uradi, to ima da se uradi. Da se, znaš, obrađuju se teme i mentalno zdravlje i tabu i svašta nešto do tipa ono nepopularnih mišljenja, ono, kad, mislim, najgore prođem kad čačnem feminizam na nepopularan način. Odmah krene paljba. Ludilo, da. Da. Ali kao svjesno idem, ne zbog marketinga, kao znam da je ova tema popularna, pa ću da čačnem. Da kažeš nešto. Nešto. Stvarno imam prirodnu potrebu da obradim tu temu i ako recimo nešto hejtam ili okrećem, ja imam argumente. Jer kao neću hejtati tu prazno, nisam baš toliko isfrustrirana. Tako da ove sve mora imati argumente. Pa ti kao... Pa, mislim, meni deluje da se baš onako ogoliš se, čak da kažem, i onda budeš i ranjiva kroz taj svoj rad, možda, jer celu sebe tu da, tu prezentuješ. Prosipam sebe 100%. Rekao, nije to samo fotografija, ti napišeš nešto par slajdova na par fotki. Da, tekst. Tekst. Da, da, de meni je potkrepiš tekst jako bitno. Tu, potkrepiš tu fotku. Da. Pa nekako mi rastu apetiti i nekako rastu teme da meni više nije dovoljno da napravim fotografiju, nego moram neki tekst. I onda kad izbacim tekst, kao, jer nekad se desi da tekst eksplodira, ono, fotku, ljudi izignorišu, znaš, tekst ih ubode tu, pogotovo sam rigorozna i direktna u riječima, znaš, ono, ljudi vole direkt u glavu, ne vole pakovati, zato je to ono kao najšerovanije. Ali nekako mi nije to kao, nekako, jedno bez drugog ne ide. A onda kao, mogu ja pisati samo tekstove, ali ne, ja sam vizualni umjetnik i neću da mi ono kao bitni tekstovi budu Facebook status.
Aha. Nego da bude nekako baš simbioza te dve stvari. Dobro, ti tu prenosiš i lično iskustvo i sad vjerojatno mm-hmm. tu onda ljudi mogu da se i povežu. Povežu tim. Se najviše kad se meni nešto lično desi i ja prikažem to. I to mi nekako, znaš, drago mi je. Znaš. Pa komentari? Tad budu najdirljiviji, da kažem. Znaš, zavisi šta se desi. Evo, recimo, zadnja dva rada obradila sam generalnu temu toksična pozitivnost. Mm-hmm. Jer kao, šta god da se, znaš, kao da ti ne dozvoljavaju da budeš tužan i ljut, znaš, pusti me da odradim svoje, da se isplačem, vrištim u jastu kako mi se vrišti, a ne, pusti pozitivno, sve će biti u redu, samo osmih na lice. Oma, magni se, zgromit ću te, magni to, ono, bože, daj mi strpljenje, ako mi daš snage, pobit ću ih sve. Znaš, kao, pustite. I onda sam obradila, što mi dugo u glavi, onaj poznati citat, samo nežno prema sebi. Mm-hmm. I to je počelo iz zdravih nekih poriva. I onda je to otišlo toliko da sve živi, svi sad žive žene to tetoviraju. I onda, kao, učiš mene da samo trebam biti nježno prema sebi lagano, ali ne, meni treba da sebi nekad lupim šamar i da se trgnem. Ne može tako. Znaš, neću da budem njanjava. I onda je ta citat krenuo da se nekako zloupotrebljava. Znaš, kao, dešava ti se neki problem i haos u životu. Samo nežno prema sebi, samo polako, samo pozitivno. Ne, neće se riješiti same stvari, znaš, kao moraš da digneš dupe, da uradiš nešto. I onda, znaš, i tu se naravno iznerviram, ali tu nekako isto, svi su se tu pronašli, jer svi isto mišljamo kao toksična pozitivnost, daj me mani. Mm. A onda druga je bila lični, znaš, situacija koja se lično desila i tu, kao, ljudi nisu rezonovali, ali jesu, jer kao, meni se desilo, a ljudi voli da prati nešto gdje vide sebe, znaš, kao, to moraš, pronalaze se u moraju, tome. Znaš, moraš da im se obraćaš ti, a ne ja. Kao ti. Ako uopšte, i uopšte ima smisla, da, shvataš. Ne, apsolutno. Mislim, ti što si napisala skoro da je, će ljudi više da vrednuju umetnost kad napraviš da je ne samo u vezi tebe, nego u vezi njih. E, to, tačno. Taj citat se malo uglavila, sam zaboravila, znam da sam ga obradila i to par puta ponavljam. Znaš, jer znam da ima mlađi raje tu koji znam da im treba savjeta, mimo tutoriali to i kao nekad je vrednije taj neki verbalni savjet, neku tutorial koji ću da okačim, jer je tu mind shifter, kao, tu je suština, ovde sve počinje. I kao generalne teme isto eksplodiraju zašto se svi pronalaze, a recimo super je prošlo, zašto je emotivno bilo, tu sam bila najranjivija, recimo zadnji rad je bio egoistična žalost, kako se mi ponašamo kad neko naš premini. A, vidio, pročito sam. E, i kao je, najdraži mi moment bio što se desilo u stvarnom životu, nešto što ljudi misle da sam izmislila. Zapravo je to glavna poenta što stvarno desila. Tipa, sve se desilo što se napisala. Sve se desilo. I zapravo to je glavna poenta. Jer ja da izmišljam te priče, imala bi ih više. Ali ne bi imala težinu možda. Ne bi imala težinu. I da, drugima možda bi, ali ne bi imala težinu i tu sam obradila temu koja opet tiče se svi u nas. Znaš, ono, tipa, kad odim u Banja Lucu, odem Ćaletu na grob, i to jutro, znači ono, radni dan, sunce, nigdje nikog, stvarno onako bila lijepa tišina. I neka žena me prilazi sa leđa, pravi se da ne znaš ovo. I kao ono... Nisam pročitao. Da. I kao ono, kao dobro jutro, ono što imala je potrebu da me pozdravi, jer kao same smo, a i realno ono, kao komšince, mada tu jesmo komšince i ona je nekom došla. I neki small talk, ali znaš, nije bila naporna, ono, kao neki stariji ljudi. I sama kaže, dolazi sinu tu već 30 godina na grob, poginu u ratu, kaže, mlado si život sam ostavila ovdje i mene već stigla, ali kao, hajde, ima ovakvih teških priča. Znaš, kao, došla sam svom Ćaletu, okej je. I ono, i ovako, na spomin njegov, očima me pita, kao, kome si ti došlo? I ono, opušteno, mislim, umro je baš davno, ali ono, ide mi dan danas kad sam tamo. Kao, kome si ti došlo? Pa rekao, ja malo tati došla. I rekla mi je, kao, nije problem što ti njemu dolaziš nego što on tebi više ne dolazi. Tebi je to problem, u stvari. To je ja, kad je, znaš, obrnula je uloge. Prvo, naravno, povrijedilo me i ja se zaledla. Ona samo okrenula se i otišla. Neki moment se desio i kao, nisam u tom momentu rekla, evo, materijala za rad, što inače radim. Nego sam išla malo da se saberem i zapravo kao, obrnula je uloge, kao, ja patim što nije sa mnom. Da, ne, što nije pored njim, mene. Da. I kao, ali ne patim što on više nije živ, što se ne smije, što nije sa svojim drugarima s fudbala, što više, znaš, nije u svojoj kafani sa svojim društvom koji čita život. Znaš, kao, potpuno mi je obrnula uloge.
I onda sam naravno izvukla filozofiju čitavu. I kao, jel mogu da smo i tu nekako nesvjesno egoistični? Znaš, kao, samo oko nas se vrti nešto. Pa dobro, realno, mislim, ljudska potreba da prvo da. Svoje neke ono porive da, tu, da, zadovoljiš. Da, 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 da. Tako da, mislim, i ti, ta grobna mjesta su napravljena da mi živi se utješimo. Znaš, kao i što je čitava srpska mitologija i što kult mrtvih u našoj mitologiji je jako snažan, zato što ono u ruralnim selima izmišljaju su milion nekih običaja da se utješe, znaš, kao zagrobni život, snažno je. I baš zbog tog. Tako da je i tu neka tema koja recimo mene lično se ticala, ali sam nekako obrnula je kao, možda se i vas tiče. Kao, svi smo izgubili nekog. I ono kao, pazi ovaj ugao gledanja, kao sam da obrnemo malo. Točno, bukvalno možda inspiracija ti dođe u potpuno nekim tako, da. Da ne pomisliš kakvim situacijama. Da, real life situacija i ti pa ono, ajmo malo na light stvari, ono, čistim ormar u studiju ovaj, u kući i bacam neke stvari koje me posjećaju na loša periode, loše ljude, kao ću svega da se riješim, ono, ritualno da se riješim i mama kad god čuje da ja nešto pričam, šta radiš? Rekao, izađi, bacam prošlost. Jo, rekao, evo fotke. Bacam prošlost. Ja sam bacila čitav ormar i sve, ja imam skica fotka. Ovo. Znaš, kao mikromomenat. Jer sam htjela onako kroz zezu, ono, bacam prošlost. Čekaj, ali imaš onda, jel imaš komada odjeće koje čuvaš, da čuvaš prošlost? A ne. Nemaš? Ne, pa nemam neke komade odjeće da me kao podsjećaju na nešto loše. Ja imam... Uvijek su neki predmeti, nešto. Ja imam bukvalno kao tucu majici, koja mi je ono sentimentalni deo ormana. Ne. I to ne bacam. To neću baciti. Pa ne, nisam obukao te majice, tipa ne znam, opus Bob Marley-evih majici. Da. Neću ih baciti, pa ne znam šta da se dešava, ono, da krenu bombe, pa da ja bi te majice pokupio sa sobom. Aha. Tipa, šta se, majice, ne znam, sa mature ispisane. Ja to sve tu uredno čuvam. Ja mislim da i to me negdje stoji. Znam da to nisam bacala, ali kao vidiš, izgubila sam da to uopšte postoji. Tipa, ne znam, Čaletva stara majica, rođen da peca na teran da radi. Sam da. Toliko volio tu majicu kad sam bio klinac. E, to sa ja tim kvocima, to se čuva, to je fora, to ja se čuva. Ja to sve, i bukvalno kao jedan deo u ormanu, milijun puta kad sam praznio orman bacao, naravno majka je tad bila, kao ono, baci to, šta ćete, reku, ne, nemoj da je neko pipnu ovaj deo u ormanu. Mm-hmm. Čine, da, da. To ne smije. Nemam s odjećom takav neki odnos. Svaki ima svoje neki. Pa da, znaš, ono, meni su nekako predmeti, ne znam, znaš. Ne znam, neko mi nešto poklonio ili mi je pomogao da dođem do toga ili je, ne znam, akreditacija s ovog festivala, imam jako loše uspomene, ja nju moram baciti. Ali čuš akreditacije? Da, u tom je fetiš, mislim da svi. Karte s koncerata? Da. Štreberski lijepim u Sveščicu. Ja imam neku kovertu puno, onako karte. I karte sa festivala i koncerta iz bioskopa i ulaznica, ne znam, muzeja i to kao nekako volim. Sve. Ja baš volim, baš onako, sve. Štreberski, ženski. To. Zašto znam da će mi biti drago, ne znam, za 10 godina da bacim čisto pogled? Dobro. Dim šta je bilo, gdje sam bila, šta sam radila. To jeste. Da. Ako uzim kartu Dubioze iz 2012. To je to. Ti si njihov fan veliki, da. Uf, pričali smo. Da. Da ne pričam više o Dubiozi i meni. Koliko misliš da je generalna uloga umetnosti u razbijanju tabu tema? Koliko stvarno može da doprinese? Može, mislim da je baš je važno i zapravo važno je zato što može da razbije neke tabue. Zavisi o čemu se radi. Recimo, ja sam najviše imala uspjeha u tom razbijanju tabua kad sam obrađivala često mentalno zdravlje, kad nije bilo popularno da se o tom priča. I onda sam nekako... Pogotovo što sam obrađila isto i epilepsiju, jer ono kao svi su nas gledali dok sam bila u toj šifri. U šifri. Kako si sebe, ono... Čujem, mi s papirom znamo na čemu smo. Vi nepregledani. Mi smo nesigurni u stvari. To, znaš, nema zdravih nego nepregledanih. Kako cringe izjava. Kažem ja, od novogodišnje epizode, sve ode u đavola. Ovo ću u svakoj epizodi da ponovim. Ne sjeci ništa. Ovo ide u rilu. Šta te briga? Šta? Jao, užas. Baš sam sebi bila Roke. Cool do ovog momenta. Cepaj. Joj, sad ga lomir, užas. Sad ga lomir. Joj, da. Da, i mentalno zdravlje, recimo epilepsiju mi je bilo interesantno da obradim, ne zato što, kao ja imam neku dijagnozu koja je životno ugrožena sam, nisam, ali ljudi gledaju epileptičare kao da su zarazni, kao da su ono, kao, ne smijem popiti kafu, srušćeš mi se, umrijećeš tu ispred mene, kao, nije to tako. Maš. Ali opet s druge strane imala sam potkrijep zato što neki epileptičari u nekim organizacijama, udruženjima, šta god, ne ciljim na Banja Luku, nego širije da se neko sad ne uvrijedi, pokušavaju skinuti stigmu na patetičan način. To se ne radi.
I naravno da onda će svi ono ignorisati vas, ono kao ne možeš skidati stigmu, kao mi smo jadni mali epileptičari, pogledajte nas, ono kao primijetite nas. Ne radi se to tako. Niko ne voli patetične ljude. U čemu god da se radi. I onda i to bi onako malo poriv da kao da iznesim, znaš, da skinem stigmu, da to nismo zarazni, nismo kao, znaš, da ne gledamo sebe kao bolesne osobe. Nego prosto, znaš, nekom je bolesno, ne znam, slijepo crijevo, mi u mozgu imamo neke, eto, malo šiljke koje malo divljaju, ali sve rješivo uz adekvatnu terapiju. To je to. Ti si iz toga si uspjela da izvučeš rad. Jesam, ti, da. Iz dobrog i loška ti sve možda uzmeš da izvučeš korist za sebe. Mm-hmm. Pa ona, poznati moj rad paraliza sna, on je nastao zapravo kad sam imala često paralize, dok sam počinjala da pijem terapiju. Za to i prva tri mjeseca, znači, trpaš hemiju tešku u sebe i mora u mozgu da dođe do disbalansa hemijskog. I kao u toj muci, znači, ja sam tri mjeseca bila biljka, brate. I onda noću. Biljka. I onda noću, i ako uspijem da zaspijem, znači, ono kao demoni u real life-u su tu, i ono kako u paralizi sna, živci rade, stvarno osjetiš ako te nešto uhvati za nogu ili nešto, znaš, pogotovo što ja otvorim oči. Ti si baš prenela cijel svoj doživljaj kroz tu fotografiju. Da, i tu su ljudi toliko osjetili da se masovno pronalaze da dan danas, pogotovo što sam ubola temu, svi su makar jednom to iskusili, neko i češće. I svi misle da oni jedino to iskušavaju. Kad ono, po mom faktu vidi fotki i po tekstu gdje sam objasnila malo bolje šta je to, koji je Bog te, nismo sami. I već 4 godine ljudi se pronalazi konstantno. Znači, ta fotka ima 4 godine? 4 godine, da. Da, znači fotka živi 4 godine, vrate. Ja sam mislio da je novija. Ne. 4 godine. I dalje se i šeruje, i lajkuje, i krade, i kopira, i kao, znaš, kao ne znam koja je fora s tom fotkom, jer ispada sve što poslije radim bolje. Kao, džaba radiš. To duše, sad kad razmislim, tačno ti neki stari radovi su imali manje kontrasta i ta fotka ima manje kontrasta nego ove sad sve novije. Da, druga. Ove novije su nekako plavičasti cinematik moment, a ovo je malo bilo neki grunge, zemljani tonovi, nešto, da. Znam što je meni onda bilo u glavi, da je novija, u stvari sad kad razmislim, ali tu je taman leglo, recimo, tu da je možda bilo jači kontrast, možda ne bi tako leglo. Pa ne bi. Mislim da ne bi, ona je već imala svoje crnine i kontraste, dovoljno za nju. Jel si, svi oni kažem, čudovišta, i fotkala se tako u 300 poza. Da, skinula vrata sa sobe. I babine, šta si babine, rekla? Ove, vrata sa babine sobe i babine zavise omotala oko glave. I to je to. I eto je slika za takmičenje. Da, iz dva dijela, da. To mi potpuno, i što su komentarisali sad ovo, kako zove takmičenje? Sinoć što je bilo. Da. Icon Awards. Mm-hmm. Tu ti si u prvih 10 na svetu u toj kategoriji. Mm-hmm, konceptualnoj. Konceptualne fotografije. Kao portrait creative se zove zvanično. Mm-hmm. Kreativni portrait. Kako su krenuli da analiziraju fotku onom live-u što si okačila na story. Da. I ono crvena vrata i kakvu podelu pravi i tenzije u tvojoj ruci koja se vidi. To su neke stvari koje ja nisam gledala. Jako ja sam tvorac fotke i oduševila to sam se zamislio. Rekao, 100% imala si ti tu neku ideju. Mm-hmm. Imala sve, ali da je sad umetnosti u stvari u oku to posmatrača što kažu, te svako tu može nešto drugačije da pročita. Mm-hmm. I stvarno oni kad su krenuli to čitaju, ja sam bio siguran da ti to nisi čitala s te fotke. Ne, ja sam se oduševila. Jer ono kao, uživo je rad bio tamo i njih 5 ovako, znaš, bulji pod nekim svjetlom, znaš, kao imitacija daylighta totalnog. I ja kontam sad će da me otaljaju, jer oni su, znači, 9 sati u komadu, oni gledaju fotke, komentarišu, to se smiju. To, a to čitav dan traje, ono, judging day, 1 i 2. To je u Las Vegasu, da? Mm-hmm. Mm-hmm. Ja kontam sad će da me otaljaju, rekao, ajde, bilo je 12:30 ujutru, ne spavam, svakako, rekao, ispratit ću još što su me oduševili. Kao, toliko su potencirali ta vrata na sredinu koja je kao crvenkasta, kao rekao su, kao, znaš, kao da su vrata između dva svijeta, kao realnost i kao nightmares, kao. Kao vidi kako oni to gledaju. A ti uopšte nisi doživjela to tako? Ne. Niti su namjerno crvena, niti... Nisu namjerno crvena, samo su ispala tako jer ono neko mahagoni, drvo, ona stara vrata. Aha, pa je glica vrata malo poprimjela i izbilo crvena. Da, i tenzija u ruci je zapravo bitno da je bila realna, jer su stvarno vrata teška i padala su na mene i stvarno sam i po tenzijom držala. A, to su skinuta vrata, nisu bila namontirana. Ne, vrata su realna tu. Aha. Da. Vrata su stvarno znači, potpuno slučajno se tebi vidi ta tenzija u ruci. Da, i sve. Ali sam ja nekako i htjela da se vidi tenzija, jer kao ako već... Oni guraju, ti treba zadržiš. Da. Kao to su neki mikro momenti koje zapravo tebe navedu da povjeruješ u to. I očigledno vidiš da i oni su to shvatili.
Tako da sam se stvarno ono raznježila kad sam čula ovaj divne komentare. Baš su se posvetili su se. Da, da. Znaš, nisu me otaljali, jer ima stvarno, gledala sam ono od početka dana, mi je to bilo ono live u pozadini dok sam radila i ono kao, znaš, vidi se da su negdje zainteresovani, negdje nisu i ovo rekao, možda ja prođem neko loše, pošto svi američki ovaj, kreatori imaju onaj neki high-end glow preglancani finish u Photoshopu, znaš, kao vidi se da je skupo, šta god je na fotka, a ja ono kao grunge, nemam ništa. Spojila dve fotke. Tako da sam ovaj, u toj konkurenciji zapravo super prošla, mislim, top 10 na svijetu nije mala stvar. Su se rangirali nešto top 10 ili su samo ta prva tri proglasili? Top 10 su finalisti i onda ti finalisti su morali fizički da šalju rad tamo pod rigoroznim pravilima, taj papir, taj paspartu, to je dimenzije. Šta, princet slao? Ono gdje su oni gledali, to je moj print, nisu oni printali, ja sam slala odavde. Aha, ja sam mislio, ja sam samo na snimku vidio njih, ja sam mislio gledaju na ekranu. Znači, neki softboxić je bio, da. Morali smo da šaljemo i da vidimo hoće li stići na vrijeme iz Srbije, neće, hoće li carina vrat, neće, majku bila. To je bio stres, pakao. Stres, ozbiljan. Da. Bio je popriličan pakao, ali kao neka, odradit ćemo ga do kraja. Ti je bio stres oko štampe, da li će ti izađe lepo, da li... Najveći mi je stres oko slanja i pakovanja. To ti bio već. Zato što je problem, recimo, sa poštom znam na čemu sam, jer znam već treba i dozvola za izvoz. Jer sve što ide preko granice mora za našu carinu dozvolu za izvoz, to je i za Zavoda za zaštitu spomenika kulture Srbije. Jedan papir 15 eura, ali dobro. Nekad mi stvarno mrsko da. Regulacija, da. Da, kao samo da izađe iz zemlje i da ne moraju da mi pusaju to sve, da vide šta je. Da ti otvaraju na granici rad da ga nešto... Pa da, nažno, ja sam stiropore neke, ja sam sat i po ovaj, pakovala taj rad. Sat i po. I kao trebam da prerežem u određenu dimenziju stiropor koji je ovoliki. I ja jadna nožem. Si ugrela nož? Jesam, ali džaba. Džaba? Džaba. Ne radi posao? Džaba. Ne, samo izgledalo cool za video. Kako ga se... Da, kao vidite kako ja cool pakujem rad. Za Las Vegas, ono, prolazim pakao rad. Ćemo da pominjemo šta se na kraju desilo i nepravdu. Hoćemo. A? Hoćemo. Hoćemo, zato što je bilo friško. Noćas? Da, friško. To je bilo noćas se desilo. Da, imam backstory mali, ovaj, krađa tog rada, pošto kažem da se on i dalje kopira, krade konstantno. Da, ima ona jedna fotka. Jel imaš da ubacimo? Ima. Ja sam idu negdje onu, tvoja fotka i kopija ukradena. Te fotka. Da, imam naravno, u crvenom je folder. Ova jedna, neka Amerikanka je vidjela prije 4 godine, kad je taj rad, znači kad je frišak, on je eksplodirao ni svuda i po Pinterestu i svuda. I uradila je, kao vidjela je, uradila je apsolutno identično. Skinula vrata, odmotala zavjese oko ovog, znači djevojku neku. Znači, no da, kompozicija sve isto. Identično sve i ovaj zakonski je 95% poklapanje. Jer sam ja s advokatinama pričala. Stvarno? Da. I ona to zapravo nigdje, trik je bio da ona kad je napravila to nigdje nije kačila po svojim mrežama, nego je samo uploadovala za konkurs. Taj isti konkurs koji se sinoć desio. Aha. Da. I kao osvojila je kao prvo mjesto u konceptualnoj. Kad, koje godine? Tad, prije 4 godine, kad je rad nastao. Da, kad je rad nastao. I ona je sigurno bila da to ne može doći do mene u Bosni. Kad ono? Kad ono, drug moj 3 zgrade od mene u Banja Luci šalje mi link. Gdje je to njemu iskočilo, nemam pojma. I kao, vidi ovo. Šok. Da, mislim, stvarno, baš se vidi da je... Pa, ono... ja sam bjesnila više nego što treba, zašto taj mjesec, taj rad se već krao 6-7 puta u jednom mjesecu. A tebe su, znači, boli su te baš onako iz bombarda, u ranu. Znači, ono, išamarile su me, znaš, kao ljudi javljaju, dojave rade. Znači, ta neka art komuna na Instagramu je toliko nekako i malena, dovoljna da nekako cirkuliše sve i baš mi dojave stižu, znači, ono, neko negdje primijeti, prepozna. Jer da se inspirišeš ti sa nečim radom, a drugo je da uzmeš da iskopiraš sve. Ne, carca je do detalja odradilo sve. Ovaj, i ja ono, kao objavim šta se desilo i pišem organizaciji šta se desilo ovo ono i ovaj, priložim i sirovine i sve i datum kad je moja fotka nastala, kad je njena, jer je bilo mnogo prije, kao baš se po datumu vidi da sam ja prva to odradila, da je moja nije plagijat. I on je odmah kao diskvalifikacija. Ja rekao, ajde se konsultujem s advokatom, znam da od tog nema ništa, ali čisto informativno ako mi se ponovo desi. I baš sam pričala s nekim advokatom odavde, koji je zapravo zadužen za autorska prava za inostranstvo, a meri su rigorozni po tom, znači ono, možeš ozbiljne pare da uzmeš. Dobro. I ovaj, kao, razumijem situaciju, dajem super savjete, jedini problem je, nismo mogli da je ganjamo, jer nije imala novčanu nagravu, kao, znaš, kao, neki novac je trebalo da bude u igri, da bi mi na osnovu toga nju ono, odrali za života.
I kao možemo mi ovako da ganjamo, kao ne isplatiti se jer ročišta su skupa, to postupak bi trebao u Americi da se vodi, a ne ovde. Da, skupo kođe. Da. A i čak i ako dobiješ neke pare, u najboljem slučaju, da je ta situacija, ovaj, bilo bi problem naplate između dvije države. Aha. Znači, znaš, u zidu si sa svih strana. Znači ti nisi da bi su bile vezane ruke? Vezane ruke potpuno, jedino kao malo oduševno zadovoljstvo je bilo što ona je diskvalifikovana, bio je neki trofejčić, morala da ga je vrati i mislim ono kao zapamtila me za života jer je to haos bio. Haos je bio po mrežama jer ja sam kao naravno objavila šta se desilo, kao naravno da ću da objavim i onda su ljudi masovno krenuli da pišu i njoj, jer sam stavila koje. Ups. Ne, iz ove tačke gledaš, baš sam pretjerala jer sam ja i nju direktno pisala, ali kao uzela si moju bol iskoristila jer je meni nešto loše moralo da se dešava da bi to nastalo. Tako ona sam uzela i iskopirala. Da. Da, i kao osvojila prvu nagradu. I kao aj završi se sav taj haos, imam tu neko zadovoljstvo i meni padne ovaj decembar kao imam ja i boljih radova i sve rekao, aj taj isti rad da prijavim rekao, na isti konkurs, da imam što će biti zabave, radi kao ne veze i prođem u finale s njim. I onda je finale, znači to je sinoć i preksinoć bilo kao live, uživo ovaj, žiriranje. I sinoć ovaj, je bilo proglašenje, to je noće su 5 ujutro, ja sam htjela da se naspavam zbog dođeš tebe. Dođeš ovdje fresh. Da. Hvala fino. Ovaj, ako nisam gledala, ajde ujutro ću u skafu. Dobro je da nisi. Mm-hmm. Dobro je da nisi, ili bi se ovaj, džaba došlo drndala. Došlo bi ovdje ovako. Bi, džaba bi se drndala, mislim morala popiti rakicu, rekla sam to nije dobro. I, ovaj, i tu se desila jedna mikro nepravda, ne meni, nisam shvatila lično. Da sam to znala, ne bi se prijavljivala jer sam, kažem, pa kao prošla sa tim slanjem paketa tamo da to stigne na vrijeme. I što mi carina nije vratila jer carina nekad bez objašnjenja samo vrati paket. Može im se. Može im se. Neki Milojko je u smjeni i on mrzi čitav svijet. I bukvalno određene pošte kad im se vrati paket vide po rukopisu da je to taj tip. Kao, brate, praviš mi pakao, nemoj stvarno mi vraćat. Znači, kao, stvarno ima neki čovjek koji... Ima, ja ga nazvala Milojko. Dobro, ja i Jovana kolegica koja isto izlagala isto. U da, Vegasu. Da, ona imala pakao oko slanja. E, njoj se pakao vratio jer je njoj Milojko bio u smjeni, a meni nije bio. Znaš, i kao, brate, znaš, kao, ima zapakovano je sve po pravilima. Pošta je odradila svoj posao kako treba. Bila sam nepravedno kivna na poštu, ali su mi fino objasnili da nije do njih, nego je carina. Carina je država za sebe. I kao ima neki koji prosto vraća, a vidi da je sve po pravilu, da ima dozvolu za izvoz, kao nema šta da zadržavaš. Tako da ono, država da uradi nešto po pitanju carine, ne sabotirajte umjetnike. Kad se to desi. Znaš, ono, kao i ovako nam je teško, nemojte još ipak kao da nam pravite oko slanja paketa. Znaš, jer, ajde ja šaljem na konkurse, umjetnici prodaju radove. Mm, da, to je zarađuju, tek. Kao nemojte, znaš, nemojte. Dobro, da ne pričamo o Srbiji, umjetnicima znamo svi kako je tu stanje. Znamo sve, znaš ono kao prodaju rad, znaš ono makar pola kirije da isplate od tog, to je super, ili čitao kiriju, neko više, neko manje, neko je ultra skup, može mu se neko malo ono za džeparas, ali kao daj da taj paket prođe, brate, kako treba. Tako da, ovaj... Svo slanje van i da, i zato sam ja pod ozbiljnim stresom kad idem poslat paket. Jer kao ne znam šta me čeka. Znaš kao, ko da idem na ratište, a ulazim u poštu. Znaš. Da, paket je stigao. Paket je stigao. I meni i Jovani ovaj, mnogo prije vremena, sve je to super neoštećeno i sinoć se dešava kao mislila sam da imam dobrog izgleda, ali ne znam jer je konkurencija bila čuda. Nekako sve fotomontaže toliko grandiozne, pune detalje rekvizita, nema priče, dešavanja, ali sve preglancano. Uh-huh. Ti ne znaš da li je oil painting onaj jeftini neki filter ili to stvarno nekom rukom, ali kao ok, nema ovo meni smisla, ali reku žiri će da odredi. Uh-huh. I može na to da utiče, znači moja fotka jedina imala baš jaku priču u pointu, da je onaj jedan član žirija kad je vidio fotke rekao da. I kao to, ta reakcija mi treba kao kad su krenuli panel znaš kao pogodila ga je odmah i kao ajde možda imam super izglede, a možda i ne jer oni su drugačiji mentalitet, znaš oni možda se i lože na to preglancano besmisleno kao, znaš ne mora biti priča nekan, kao daj mi to da vidim da ti znaš Photoshop da drndaš 10 dana, da. I nisam znala mentalno na čemu su, kao ajde super iskustvo i ovaj nisam osvojila ništa, kao ok, nisam ni očekivala, mislim naša top 10 u svijetu je stvarno dovoljno, već je dovoljno, da ne smijem da podcjenjujem to i u mojoj kategoriji prvo i drugo mjesto osvoji isti tip, ali. Tip je predsjednik žirija za sve ostale kategorije. Nebuloza. Otkad žiri smije da se prijavljuje, molit ću. Molim?
malo pre kad sam ispričala, ja sam iznenađen. Svaki mogući konkurs, bilo gde, da. Ne sme, čak za neke stvari, čak ajde, ne gledam umetnost, nagradne igre i to, mm-hmm. ne sme, ti ako si organizator, ne sme niko iz tvoje šire porodice da učestvuje, da ne bi bilo šanse da je neka nameštaljka. Da, pristrasnost. Znači, baš, zamislim, ne znam kako su smjeli to da dozvole. Ali... Očigledno je to neko pravilo za koje ja nisam znala. Da sam znala, ne bi se ja maltretirala s tim, iako mi je stvarno divno iskustvo bilo. Mislim, i taj pakao oko pakovanja naše, bilo mi je korisno, naučila sam dosta procedura, treba će mi to. Kad budem imala svoj print shop, jer Raja traži da kupi radove, kao trebalo mi je ovo iskustvo. I onda sam skontala da dosta ljudi, prvo ono kao, ja sam bila žiri 4 puta negdje, znači mi nismo smjeli ni prijavljivati se, logično mi je to, nismo smjeli ni znati ko je ko. Ja, anonimne su slike, vidiš samo rad. Anonimno, da. Na ovim panelima mi smo iza imali QR kod i naljepic ko je ko, oni to nisu vidjeli. Ali sam ja provalila na kraju, ja i Jovana jutro smo se kuckale, pošto ona tamo u Vegasu sada, da su oni sigurno znali ko je ko. Zato što imaš tu određenu ekipu ljudi na tim konkursima gdje bukvalno svaki put osvajaju sve. I sad... 100% se zna. I pogotovo što one publikacije, one fotobook se izdaje, ja kao žiri to nisam smjela da vidim kad sam bila u žiriju. Da ne bi došlo do tog favorizovanja baš iz tog razloga. Znaš. Ili su možda nečiji radovi kao poznati, možeš provaliti ko je pa ga favorizuješ. Zašto u stilu on, ili... Da, zašto je on ime u tom nekom, u tom krugu ljudi. Znaš. Tako da, znaš, da, ne, dva udarca, kažem ti, bila bi iznervirana i da nisam učestvovala, mene nepravda toliko zaboli, razbjesni, baš imam overreact. Ovo je baš ne, prvo, žiri, krajnji da, primjer, predsjednik žirija ti se prijavljuje i plus sigurno su svi članovi žirija znali ko je ko. O, naravno, ne znaju da se predsjednik žirija prijavio. Je malo sutra. Mislim, čak i da ne znaju, čoveče ne radi to. Da. Ako ti stigao poziv za žiriranje, a imaš fotku, reci, e ljudi, imam fotku s kojom bi se prijavio, hvala na prilici. I onda apsurd, on je vjerojatno mnogo više fotki ušlo, znači ono dvije od istog da, tipa, to kao prvo još, i ono, drugo. Duplo. Kao, damn, ovdje je sve ono pogrešno. Smjela se prijaviti dvije fotke za istu kategoriju. Možeš više, pa više zarade. Kao recimo $25 je po fotki, pa ti možeš možda do 5 u kategoriji. Aha, da počneš za kotizaciju. Pa možeš, da, pa možeš ti u 2-3 kategorije do 5, mislim. No, dozvoljeno je to više. Ne znam, potpuno mi je jeste debilno. Bilo mi je onako baš buđenje jutro osludilo. Da ne kudimo više ove Vegas, sve smo ih... Nećemo, ali priznaje da... Prizna da je ispala. Znači, žena mi ukradje rad i prvo mjesto osvoji i ja prilepi... Originalni rad i ne osvojim ništa. I još žiri osvoji dve nagrade. Ja, da, udara za udarcem. Pa ali moramo... Dalje priznaje. Pa jest. Za ideju. Pa kao, da. Da, u stvar, moja ideja. Tvoja ideja, da. Molim, lepo. To je moje. Ali ima fora, mislim, sigurno ima kao, mada ne vjerujem da bi se timala oko toga, da svaku fotku kao nešto, neko, ili može se patentira nekako ideja, ili ne može? Pa može, recimo, ovdje jedino zakonski kao da zaštitiš svoj rad autorskim pravima, ali mislim da kao... Ako se, ako, da se ovo... Svakog rada da se cimaš. To je bilo cimanje oči. Ubilo oči. Bi ti možda i želja. Ne da mi se rad to. Znaš, baš mi se ne da rad to. Znaš, baš su nam ruke vezane. Recimo, jedino znam, recimo, bilo je slučaja tipa neko ukradi nečiju fotku, bila je neka djevojka, neka beba je bila. I to je bilo po nekim billboardima po Francuskoj Španiji. I ona je to skontala da je to ukradeno i tu već imaš ozbiljnog osnova da se ganjaš makar 5 godina trajalo iz onog inata. Znaš, takve neke stvari, malo veće kad se desi, je uključeno naravno novac veći, onda ima smisla da se ganjamo. A ovako, teško. Teško. Baš teško. Znaš, ne znam kako, možda bi bilo lakše da neko unutar XU mi to uradi pa da možemo lakše da se ganjamo, kao ovo je Amerika. Vete. Da, mnogo je daleko i što se kaže zakonski, da, zaznam to i sve. Da. Sad kad si već pomenula i novce, naplatu i sve, ti si uspela, i ovo uspevaš već koliko, 2 godine u BG-u, da kao freelancerka potpuno živiš od svoje umetnosti, od svog rada. Mm-hmm. Šta je to što sve radiš i sad rekla si knjige, korice knjiga, omoti, ali šta još tu ima? Ima tu i muzičkih albuma i filmskih plakata. To onako sve se vrti, knjige najviše, jer zapravo ono, mimo što me autori jedan na jedan nađu preko Instagrama i mreže ili preko neke preporuke što mi još draže, radim za 2 izdavačke kuće iz Njemačke i
A recimo da je Amerika, pošto mi i Makedonci radimo, ali Amerika nam je... Klijent. Gazda firme. Gazda, da. Da, tako da onako imam te stalne projekte i onda ovi su strane ko uleti i dobrodošlo je. Ovaj, tako da, da, knjige, znači i komercijalno, ne komercijalno, znači no, tu ne biram žanr, to je posao i to je pakovanje, to nije umjetnost. Ali opet moja fotomontaža tu može da se uradi. Pa znači opet imaš super. I neke da je ono, brief taj uradiš da. I radi da, da, se. Da, dobijem brief, dobijem žanr, znači ono, nije sve neki thriller ili horror ili nešto tako. Isto ko što je bilo vam prvo zaposlenje u Beogradu gde si radila u izdavačkoj kući. Taj da, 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 da. Znači ono, sve. I autobiografije i neke medicinske stručne i znači ono kao sve i prilagodim se klijentu. Kao, a kad ti dođe moram horror neki? Ja, zaklim se skroz. Mada mi počeli su mi prebacivati previše ono, ovaj, o mentalnom zdravlju, nekim traumama, reku. E, koliko je sad to teško da ti tu štancaš neku kreativu, kao treba nešto da ostane iza tebe, od ideja, od svega? Da, pa ne trošim se toliko koliko za sebe, jer ovo mi je lagano. Znaš, dobijem brief, nisu toliko ni zahtjevni, kao nema tu neka dubina priča, ludilo, to je prosto pakovanje za knjigu i to mora da... kad je vidiš da fituje i žanru i priči, znaš, kao da bude cjelina i ne trošim se kreativno toliko energijski koliko za svoje. Moje mnogo napornije psihički, naravno. Ako ti dođe horor, recimo, omot za knjigu? Pa, najviše se traže neki klišeji. Aha, dobro. I onda to je lagano, mada ako ja vidim da autor mi pošalje neku inspo fotografiju i vidim da je to krađa nekog drugog rada, jer ja malo iskopam, jer neću ja na kraju da pravim plagijat, onda ja nekako njega na finjaka navodim na neku drugu, evo ti skica, što misliš o tome, u stvari ovo mi je super, tako da malo ga onako skrenem, jer neću da pravimo plagijate, jer ipak ja sam potpisana tu. Naravno, pa da se ne desi to situacija samo obrnuto, mislim. Da, zamisli, ono, mene krali i sad ja pokradem neko. A da ni ne znaš, mislim, vidiš, to može bude jako zeznuto. Da ti odradiš po briefu, a u stvari ti neko posao da uradiš plagijat. Da. To je baš zeznuto, može. Nikad ne znaš, znaš, mislim, teško je nekad, lako je i nesvjesno nešto prekopirati ili neki element, jer je sve danas izmišljeno. A gde je ta granica? Znaš, da nije plagijat, nego da ti je inspiracija. Pa da li vizuelno liči previše na to? Kao možda da te podsjeća, ali ne baš vizuelno i elementima i raspored elemenata, znači kao nemoj baš direkt, kao, ali tanka je linija tu. Znači kao nisam nikad to radila pa da ti znam objasniti. Znači, kako se dobro plagija. Da, kako se dobro plagija. Ovaj, nekako mi je moj mozak toliko dosad izvježban da me nekad i počasti sam, tipa vidim, ono, listam Pinterest, da vidim hoće li nešto da me okine. I vidim jednu fotku i potpuno me neki mikro detalj koji se jedva vidi okine na potpuno nešto drugo da napravim čitav rad od tog jednog. To je onda inspiracija. To je inspiracija, ali do tog se treba doći jer kao ja mozak svoj učim da on funkcioniše na takav... Znači, ono, kao mišić, vježbam ga i on mi, znaš, kao vraća mi se. Jer neke ideje prosto padnu mi na pamet, ono, hodam ulicom, tuširam se, jedem, sušim kosu na glavački. Kao, znaš. Samo lampi. I samo, da, ja počastio. Znaš, ono, kao, baš me počastilo, hvala. Ono, kao, bez pomuke imam super ideju i super koncept, skicu, sve imam već u glavi. Tako da, onako, šareno je, nekad se namučiš, nekad ne, nekad baš 5 dana, kao, hoću da obradim, ali ne znam kako. Čekaš da dođe. Da, ima tu propalih radova, kao ni ne uspije svaki, ne, moramo to da spomenemo, jer svi misle da meni sve uspije na prvu, ne. Se zmišljali nekad dobiješ onu kompilaciju neobjavljenih radova ili nešto tako? Ne, joj baš su loši. A? Joj baš su loši. Kao i dan danas uzmeš, napraviš nešto i potrudiš se 3 dana i kao, brate, loše. Da, loše. Pa nekako ne dođe mi ne do kraja, već na pola vidim da li će to da se baci ili neće. I neke fotke koje su propale brišem, ne želim ih, neke kao čuvam jer kao ne znam, prosto su tu. Tako da je objavim neku kompilaciju, nije sve tu, dosta tog je obrisano. A za klijente kad radiš, kako ti je taj proces? Jel ti je klijentski lakše, čak i kad je tvoj lični klijent, u smislu radiš koricu i jedan na jedan pričaš sa autorom knjige. Jel ti je, koliko se tu uneseš onda za tako nešto? Pa zavisi koliko je autor zainteresovan. Ono što sam vidio, neki baš žele tvoj stil. Znači, jedan kroz jedan žele da. Tvoj rad tu. Da, tu mi je bitan feedback od njih. Žele li moje, ne žele. Zato uvijek tražim neku referencu s interneta, kao daj mi neki screenshot da ja vidim u kom sti fazoni šta se tebi sviđa. Pogotovo i za tipografiju. Znaš, ne smijemo tipografiju zaboraviti. Jako bitan dio slike čitave. Ali onda, mislim, koliko se potrudim, zavisi malo i od autora. Znaš, ako ja vidim da on hoće da otalja i da njega ne interesuje sopstvena knjiga, što bi se ja trudila?
ako vidim da je neko stvarno zagrizu i gori, znaš, u fazonu, ovo je knjiga mog života, gori i presreće, znaš, ono, događaj života, toliko je uzbuđeno, kao, brate, ja sam još više uzbuđenija onda, znaš, kao, ono, sa merakom odradim to i zapravo potrudim se mnoga, možda i mnogo više nego što bi u klasično neko saradnje, znaš. To je ta energija koja cirkuliše, znaš, ako je tebi sve jedno, što bi se ja cimala oko tebe. Odradim ja super posao sve kako treba, ali kao da ti dajem 110%, da. Neću. Da, uvijek se da da klijent bude zadovoljan. Da, da ćeš ti još preko toga da se uneseš. Da, da. Pa nekome recimo traži jednu skicu, iz mene izađu tri. Kao nije da ti dajem previše, ali ono kao prosto su mi pale na pamet. Pa izaberi. Da, mislim, sve jedno mi je. Ja ću dobiti svoj honorar. Znaš, kao, evo, kao, ovo je tvoja skica, ali evo ti dvije neke moje pale na pamet. I često bude da ove druge se izaberu, a ne ovo što su oni imali na umu. Tako znači, daš im i njihovu ideju, a kao vam još pa razmislite. Da, da. Nekad stvarno dam jednu jer nemam prosto bolje ideje. Neko dođe sa sjajnom idejom i skicom i kao ja već znam što treba da radim. Situacije su baš šarene, znaš, razni autori, razni ljudi. Svega i svačega. Mm-hmm. Meni je jako mi zanimljivo što za te neke klijente tvoje koji hoće tvoj rad, opet ti poziraš sama sebi. Opet je to autoportret i kao ti si sad na realno si na dosta knjiga. Da, kao glumim određene uloge. Ali ti i ufutkaš sebe i odradiš ceo dizajn, manipulaciju, ne znam da li dizajn, da li tipografiju sve radiš, ja sve radiš sve do kraja. Mm-hmm. I kao, ti si na tim slikama opet. Da, da, da. Kako ti to sad iskusiš, ti nekoj korici od knjiga? Pa, to je počelo da se dešava iz nužde, nije da sam ja sad gurala sebe, hoće da se fotkam, da budem tu. Mislim, ne vidi se da sam ja, jer ja ne volim da se lica vide. Da li radi sa ljudima ili sa stok fotkama, ne volim da se lica vide na korici. Da čitalac sam sebi stvori lik tokom čitanja. A to ima neko nepisano pravilo ili to tvoje više? Nije, ja to volim, a i neke izdavačke kuće s kojima sam sređivala su mi nekako naučili i to je meni bilo logično. Uh-huh. Skroz logično. Da ne zamišljaju tebe kao glavnog lika, recimo, da. Kroz celu knjigu. Da, jer možda se moj fizički izgled ne poklapa sa pričom. Evo sad imam situaciju... A da ti ne pročitaš, mislim ne možeš pročitaš svaku knjigu da bi radila dizajn, mislim dobiješ brief i radi. Da, da, pa evo sad recimo glumim doktorcu neku u trileru koja je pukla s glavom i ima tu i krvi i svega i luda je. I kao njen mentalni sklop ne odgovara mom fizičkom izgledu. Aha. Znaš kao, i to je baš moralo da se sakrije sa polu leđa, neki polu profil je bio. Tako da, a zabavno je, ali je nastalo iz nužde, jer recimo u mnogim momentima sa stok fotkama sam baš ograničena. Znaš, a ja sa sobom znam i garderobu i obojit kosu ako treba i koji profil, krupni, full tijelo, koja poza, kao sve. Ali uvijek pitam autora da li ste vi okej s tim ili da tražimo, ali niko nije rekao kao da je protiv toga, kao što bi. Kako bi ti bilo sad da kažu, ej, hoćemo nekog drugog modela da ga fotkaš? Okej, bi mi bilo to. Da. Mislim, znaš, kao ne bi bila ljubomorna jer kao... Ne u tom smislu, nego navikla si da budeš toliko slobodna sama sa sobom. Mm-hmm. Da li misliš, ne sad da li bi se snašla, da li bi ti bilo prijatno, da li bi ti bilo prijatno da sad imaš nekog drugu osobu ispred sebe i da treba da je navodiš da radi sve te kerefeker na fotkama, da, mislim. Da. Kako bi ti to ne bi bilo? Mi bilo čudno, jer znam tačno šta radim. Mislim, nekad sam bila komercijalni fotograf kao to. Jedino što mi je mrsko, znaš, kao ja sama sa sobom to radim ovako. Ja trebam da se dogovaram. Rent taj studio, ko je gdje, kad se nalazimo, hoće li ko otkazat, neće otkazat. Znaš, kao, mrsko mi je. Sa mnom je nekako, znaš, kao sama sa sobom, sad po sad, znaš, u tri ujutru, ono, jedan škljoc. Ali nisam protiv takvog, te vrste fotografisanja u svrhu korica muzičkih albuma i filmskih pozorišnih plakata. Znaš, kao, da budem tu fotograf sa drugom osobom, tu mi je potpuno u redu, ali ovako kao nešto komercijalno, tipa ono, rođendan ili kao profil, dobre, ne, profilno dobro, za Instagram, ne. Ne radim. Kao, ne želiš da ti ja radim profilno za Instagram? Da, ne. A imam recimo super jednu djevojku iz Bačke Palenke sam radila, ona je izdavala i htjela je sebe na korici, imali smo super ideju nešto od njenog torza, bila je u toplesu, uglavila se nekako žice od gitare, nekako super je ispalo i te žice od gitare stavili smo u printu, u velak. Aha, da se kad presijavaju. Kad prijeđeš, stvarno ko žica. I recimo, ona je htjela sebe, ja sam rekla imaš kog fotografa ili da dolaziš do Beograda ili da ja tamo. Kaže, imam nekog svog u Novom Sadu jer je to blizu. Škljocnula je
po mojim uputama, dok su bili tamo, slala mi je da li je okej, okay, da li nije. I kao to je to. Koliko ti je to bitno da, kakve instrukcije moraš da daš fotografu da bi on uspio ti napravi to da ti ne zagorčaš život u fotomontažiš, mm-hmm. kada otvoriš Photoshop da, znaš, nema što znađeš. Moraju biti upute, da li nešto jednostavno ili još komplikovanije. Do sad sam imala samo jednostavne stvari, ali baš moram da iskomuniciram sa fotografom, jer on ne razmišlja unaprijed kao fotomontažer, a ja moram sve unaprijed da predvidim i ono što će on pogriješiti i što neće pogriješiti, onda baš onako do detalja idemo, ono baš štreberski, iritantno, ali kao moraš razumjeti zašto ja moram unaprijed to... To da, tako ono, da odradim. Da zezne jednu stvar može da ti produži dan i po poslu. Pa da, jer zamisli nakon svega tog da se desi i uđem u računar kao neiskoristivo, aj za 5 dana ponovo se fotkajte i organizujte. Da, to je onda i trošak klijentu veći. Nikome ne bilo drago da to radi. Koji su da recimo uputi? Da li je to za perspektivu, objektiv, svetlo? Šta tačno? Svjetlo, koliko u sjenki hoću, koliko neću, boja pozadine, perspektiva... I kažem uvijek, napravi mi tu pozu, glavno mi napravi još možda 2-3 takve da imam ja za backup, jer ja ne znam šta će da se desi u računaru kad mene ponese. Mm-hmm. Ali uvijek kad imamo jasnu skicu, jasan plan, bukvalno slušaj upute, završiš za 5 fotki. Mm-hmm. Znaš, a ostatak, ako se plati u studiju, sat vremena, fotkajte se za sebe, igrajte se, mm-hmm. Znaš, svoj posao ste završili. Dobro, znači mm-hmm. tebi faktički... I fotkanje, da li ti radila neko drugi, to baš... Sjerno, i gledaj ti s kojom gledaš da ga držiš da je jednostavno. Mm-hmm. Nećeš da ga komplikuješ. Pa neću preferen. Nekako, šta znam, niko nije imao neke komplikovane ideje do sad. Šta znam. Možda jedno kao najkomplikovanije bilo neki cyber army, neka apokalipsa, nešto. Nešto. I to je, znači, trebala sam 2 vojnika... specifičnog izgleda, tu me stok, znači 5 dana tražim nešto, jednu glavu koja ne odgovara. Onda specifične uniforme, jer to neka cyber moment. Dvojica centralno pozicionirani, mislim da znam. Da, Sinsa Lida. I onda iza haos, vatre, apokalipsa. Da, nakon naranđasta. Da. I tu je bilo verzija poprilično dosta, ali mislim da nisam tu zablistala na prvu, jer kao to je muška tema, ne nalazim se tu, ali kao izguraću. Ali i klijent ima dobar feedback. Znaš, neke stvari, recimo koje mu se ne sviđaju, jako dobru sugestiju da, mogla si ipak ovako, znaš, kao, i autori nekad daju baš sjajne ideje koje ja ne bi mi pala na pamet. To samo da ima, da postoji ta komunikacija. Da postoji komunikacija, to mi je jako bitno. Baš. Jel si uspela nekad, mislim, ne znam da li ti uopšte filozofi kao, dizajn je toliko, sve toliko kao, da naplatiš i to što si ti model, ili ti je to ne samo... Naplaćujem ono, ne, to mi je baš glupo. Znaš, kao, što bi? Ne znam. Mislim, to meni, znači, to je fotkanje od 5 minuta. Nisam ja baš neko email, neka Beyoncé da ja naplaćujem. Ne, kao da, ja tamo. Ti daješ klijentu ključ u ruke. Bukvalno, da. Znači, da sad klijent dođe i kaže, jao, kad bi smo mogli nađemo jednu osobu koja će da samu sebe ufotka i da odradi dizajn, sve da odradi kao, to je bilo idealno. To si ti ovako ključ u ruke. Da. Nije mi palo na pamet nikada kao više. Pazi, ja bi onda trebala zbog utroška vremena stok da naplaćujem, a sebi da ne naplaćujem. Ja sa sobom imam ovakav materijal, a ja nekad neki stok materijal tražim po 7 dana, ne znam te, non stop. I ne mogu da nađem. Evo ga, osjeća se sa mukom za montažu kad traži stok. Ne, mislim da imamo baš problema svi koji se bavimo bilo kojom vrstom fotomontaže. Dakle, vezane su ti ruke, šta znam. I onda ima klijenata koji traži nešto što ne postoji. Dobro, mislim... Ja vjerujem za neke generičnije stvari da je stok pun svega, mm-hmm. a za sve ovo što ti radiš, ja ne znam gde bi našla ljude u tako ufotkane. Pa ne znam, nigdje. Ne, misliš za ove ratnike, cyber? Za bilo što od tvog rada, da je baš teško, tipa da si htjela da nađeš devojku koja vrišti. Najčešće možeš devojku koja vrišti, ali nećeš naći tačno tu ekspresiju i da prosiš da je toliko... Otvorila usta da može ruka mm-hmm. da izađe. Treba mi ta tenzija i te žile i ti mikromomenti i bore koje se napnu. Pritom, ne znam da li sam gledao samo loše stock sajtove, mislim loše. Da li nisam dovoljno duboko zašao, da kad naprave ceo session na neku temu, pa sad da li je tuga, bes, šta god, da mi deluju ljudi fake. Da mi često ta emocija deluje fake. Ako je on, ne znam... besan, vidi mi se da je bio u fazonu, fotkamo. Vidiš da je generički stok, da. Tipični. Da.
Pa zato služe profesionalni stock modeli. E, pa, zavisi i koga to angažuš. Sam shvatila kao je, skoro sam bukvalno bila stock model za drugoga mog i ovaj Marko Ristić i, i on koncertni fotograf, najbolji rock fotograf u zemlji, ali kao bacu se u stock i ozbiljno mu ide i kao e, imam te na umu kao za biznis fotkanje. Reku, ti normalno, gdje ja da biznis book, mislim, stvarno niđe vezi ja za biznis. Fotkanje tad, tu i tu pojavi se. Reku, dobro, tebi se ne govori, ne, okej. Okay. I tu je bila jedna žena koja je zapravo, ovaj, znaš, kao malo je starija, ali vidi se da je profi stock model. Mislim, profi stock model, znaš, ima već staža u tom, da ona tačno, kad ima te neke, znaš, kao, uživo je katastrofa, reku, ja ovo neću raditi. Kao, znaš, kao, mi smo na konferencijskom stolu i kao, ja kao treba da pokazujem nešto na laptop i to da imam neke ekspresije koje su uživo debilne, ja sam propadala, uzmem ljubu, ali na fotki to je to. To je to. I onda je ona nama davala savjete zapravo, jer ona je jedina tu bila iskusna. Ja uletla slučajno. Ja sam ovdje podobranac. Da, tako da se, i zbog tog se vidi, znaš, koja je profi i koja je fake. Mislim, te fake se ni ne prodaju. Vjerovatno. Vjerovatno, da. Tako da, ovaj, timski radi dobre upute od iskusnih ljudi, znači i od Marka i od nje. To je dobitna kombinacija, jer oboje su pro u tom poslu. Mm-hmm. I kao sam njih slušaj. I to će biti. Koliko je, sad kad se vratimo na cijel tvoj komercijalni rad, kolika je tu prednost niše? Jer kao nekom sad ako baš treba dizajn za horor, da je fotomanipulacija i to, kao ti si mu tu jedan kroz jedan meč. Umjesto sad da su oni angažovali nekog, da kažemo, dizajnera koji nije u nekoj niši, pa sad ti njemu objasni pa da li će da bude, kolika je tu prednost niše tebi da ti napraviš svoju neku komercijalnu karijeru? Prednost je zato što kao, toliko sam se profilisala, evo recimo u svoje imeću, negdje sam se profilisala da ako dođe nešto, neka prilika, mene se prvo sjeti. Što je kao predivno. Znaš, to često doživljam sa metal bendovima recimo i sa horror knjigama. Znaš, kao horror i metal bendovi i tu neki thriller, kao, znaš, prvo se mene sjeti nekako, kao možda su svi sve, a ja sam baš usko orijentisana tu, pa vjerovatno zbog tog sam, imam taj neki bolji marketing, da, znaš, kao, trebaš ima dobar marketing da se neko tebe sjeti prvi kad iskače neka prilika. I to je baš ono blago. Znaš, to od usta do usta. Dobro, to je preporuka. Da. Najbolja. Mm-hmm. I mislim da su i najdrži poslovi. Jesu. Uvijek budu neki super ljudi, neko garantuje za nekog da nije ono budala koja će te maltretirati, da neće mijenjati mišljenje 5 puta dnevno, znaš, mislim, svakakvih klijenata ima, pogotovo ono domaćih, znaš, naš narod je malo drugačiji od američkog, ali ako mi neko dolazi preko nekog, ja znam da će ta saradnja biti super. Mislim da meni najdraža, mislim, nisam ih mnogo video, nisam mnogo ni kačila od tih klijentskih radova, da ne kačiš sve, da. Ali ona fotka gde si iskoristila i Genex i Kapiju Beograda i Biggs. Jao, cure iz Nemesis benda, znači metal band pun žena, obožavam. Poklopila ti se. Taj moment koji svi vole, one su imali tu sugestiju. Tu kažem koliko je bitno da nekad one su bile zainteresovane da dignu rad jednim detaljem na potpuno drugi nivo. Bio je početna ideja. Rekli su mi kao hoćemo ti sebe sliđe da uhvatiš, sve super, iza je kao apokalipsa, razrušene zgrade i to sve. I ja šaljem neke verzije i neko je rekao od njih kao, i što misliš da kao uzmemo 3 zgrade prepoznatljive Beograd i porušimo ih? Da. Predobro. Da, evo ne ježila sam se. Meni je to, ja volim jednom celu tu arhitekturu, ono, beogradsku. Kao porušili smo Genex, stari Biggs i jednu od zapadnih Kapija. I kao ljudi to dobro Genex se stvarno vidi. I kao to je taj timski rad. Znači imali ste sjajnu ideju, a ja sam je super doprinijela. I kao to je to, znači bukvalno pola-pola. I to mi je jedan baš odraži projekat. Meni je, ja kad sam video, rekao, kako je dobro. Ja, znaš, stavljati nešto poznato u skroz drugačiji ono kontekst. Da, zamisli, Genex u ruševinama, mislim. To isto meni uvek bilo fascinantno, tipa, ne znam, ako se Beograd nađe u nekoj igrici ili tako nečemu, da vidiš kako će to da bude u nekoj drugoj realnosti. Uvijek je to uzbudljivo i bukvalno ono, CD smo poslali u print, skoro jedva čekam da mi dođe u ruke. Ono kao, još nije. Znaš, kao, oživi ti rad u rukama, kao i kad knjiga izađe iz štampe. Kao, wow, držim u ruci, kao, živo je i ovo je tako vječno. Ovo tako vječno postoji. Da li imaš knjige te koje si radila? Neke imamo domaćih autora, uvijek ono kao nepisano pravilo, ono ideš na promociju, ne, ako dođeš na promociju, jedan primjerak je isključivo besplatno za tebi, za ostale saradnike. Ovaj, tako da i volim da ispuštujem svaku promociju, jer znam da je mojim autorima to jako bitno.
I meni onako lijepo, mislim, i socijalizujem se, znaš, kao neki, no, bilo koji event je super i domaći imam, stranci nekad pošalju, nekad ne, nekima je stvarno skupo. Uh-huh. A neki daju sve pare u štampu i izdavanje da stvarno nemaju tih lupiću $50 da mi pošalju. I imam razumijevanje, nema nikakvih problema. A nekada ako je meni neka knjiga baš draga, ja je sama naručim preko Amazona. Uh-huh. Nemam problem s tim, hoću da imam, to super mi je. To mi je bilo prevodno kad sam googlao, pa kao iz neka od fotki koje si radila za knjigu, pa sam googlio kao stvarno na Amazonu. Kupiš kao vidi se tvoje fotke da, i kao da, vidim da, tebe da. Na toj fotki. Da, da, neko tako potpiše dizajnera, neko ne, pa po ključnim riječima izađem i ja. Ja sam gledao na tvom sajtu i to sam skontao. Znači, fotka koju si radila, ško, sama po sebi je predobra. Mm-hmm. Ali još kad legne dizajn na to, u smislu da ti vidiš tu fotku u primjeni, mm-hmm. tu fotomanipulaciju, da se vidiš u primjeni, skroz mi dobija viši neki nivo. Potpuno drugačije. Stavlja se u taj neki kontekst, sad ne znam da li je nešto i mračno, ali bajkovito, mm-hmm. umišljeno, pa sad kao gledaš ga, ali kad ti da kontekst, potpuno skroz drugo. Na višem jest. Nivou mi je nekako. Da. Nekako, imam knjige, recimo, završen rad, ja slučajno recimo isključim layer gdje imam naslov. Fotka nekako kao da nema glavu. Mhm. Znaš kao, ne ide jedno bez drugog. Znaš, jer tu je taj bukvalno full paket i ne ide, i znaš, tipografija, mislim da svi imamo pakao sa biranjem fontova. To na strelca na tastatur dole. I samo i sve ti je isto, ali ne znaš šta je, i znaš kao, nemaš ni input, da ne bude ni kliši, da ne bude ni Montserrat, regular. Zašto svi taj, ja sam ga dugo koristio. I ali ja ga ne vidim. Evo ti ga Montserrat, vidi koliki je. Jel to Montserrat? Jeste, kako bold? Nije. Bold. Ili onaj black, ovo je black. Ne, black, ovaj deblji. Black. Jao, bože. Zašto? Pa nemojte Montserrat da mi je. Ali vidiš da nekad super stvarno sjedne. Evo vama je ovdje super sjao. Šta fali? Najbolji je font, ali ga se sve koristi. E, to je problem što je... Realno je dobar font. To je problem što je on super font, maltene univerzalno, ali toliko se koristi da je krenuo kontraefekat. Comic Sans, nećemo to. Dobro, Comic Sans. Sam si ovdje kao, znaš, Studio 3X Comic Sansom. Da, da. Čud, skoro sam vidjela na blondini neki plakat sa Comic Sansom. Jo, meni iskočilo mi na TikToku skoro da neki lik uzima loše plakate, loše flajere i to sa ulice, uzme, redizajnira i onda ga polepi ne, preko ovo je toga. Zelo, strava. Da. Znaš kako dobro izgleda. Bukvalno kao, kao vežba. Da, da, da. Neki ono najgori, ne znam, servis za čišćenje tepiha i neki, ne do bog, bukvalno Comic Sans. I on to uzme sve informacije, redizajnira, ištampa i onda ga polepi tu preko i pravi video od toga. Strava ideja i strava content, ljudi to vole. Content, ja nisam mogao se sustiti, samo sam gledao. Sve što radiš, content pravi. Pa da. Kako tebi si, kako si uspjela da prebaciš na to, moram da se snimam, moram da radim na tom marketingu, jer realno znam da svima nama koji smo iza objektiva u početku, da nije bilo lako, bilo mi je teško da stanemo ispred kamere. Kako si uspjela da prezupiš kao, moram. A trebalo dugo, imam dosta zakašnjelih reakcija. Znaš, baš kasnijem u dosta nekih trendova, ali kao, ako je već to tako, a ja želim da rastem na Instagramu, volim ga, zabavan mi je, tu mi je i super zajednica i budući ljudi koji ću da upoznam iz svoje struke i neki, naravno, potencijalni projekti, klijenti. I kao, ja moram da ispratim neke trendove, ne sve. Znači, nikad mi nećeš vidjeti da plešem za TikTok, da glumim budalu, stvarno mi je to grozno. Samo da pokazuješ srednji prst za jaj. Ne, meni je to, znači to kad sam vidio, meni je to bilo... Jo, Bože, dobro, tu sam se sama sebi smijela, ne znam ni kako mi je to palo na pamet. Ali stvarno sam se tako osjećala. Fenomenal. Kao, edituješ satima i kao, prolazi jaj. Ja. Evo, ja ćemo ovako, kao što smo rekli. Ovako, kao što, kog djeca kad smo bili. Da, kao, nećeš majice. Neću kao majice. Fuck off. Bilo je teško jer sam bila pred kamerom zramežljiva. Znaš, kad nisam smjela story da postavim gdje kažem jednu rečenicu, kamo reel da napravim, to je meni bio smak svijeta. Joj, preznojavala sam se ispod pazuha, bukvalno. I onda je tek s vremenom kao, ajde probaj. Uvijek te sramota ljudi koji već znaš šta će on reći. Kao vidi ova, pokušava da bude neka blogerka, nešto, znaš. Ali taj period samo proći. Da, to je prvi inicijalni osjećaj svima. Znači, baš sam se pričala sa svima, svi imamo isti osjećaj, znači niste sami.
I kao, ajde probaj da vidiš, pa ćeš ti usput da vidiš kako se osjećaš, šta da poboljšaš, kako zapravo to funkcioniš, jer psihologija iza Reelsa je jeziva. Mislim, i menja se. I menja se, baš treba, ja sam izučavala to 4 mjeseca konstantno. Mm. Kao to, bukvalno ono, kurs za sebe. I kao nakon godinu dana mi je trebalo da malo onako kliknem ljepše. Ti se toliko pustila, se krenula i na engleskom da snimaš. Jo, jesam, ali sam se vratila na srpski. Engleski je bio test period. Mm-hmm. Jer sam mislila kao, ajde, ipak je to za strance, ovo, ono. I onda sam stavila, rekla sam, čekaj, ovo ne ide ovako, zato što se ja ne osjećam dobro, ne mogu pokazati svoj personality, ne mogu da se šalim, ne mogu da bacim foru. Nemaš ege tu. Nema šanse, znači srpski je toliko kreativan i divan, da ono, ne želim da ga se odričem više nikad, imam ono poriv da mu se izvinim. I nećeš uopšte više snimaš na engleski? Pa ne osjećam se dobro uopšte. A tipa feedback, kakav ti je bio ono reach i ne znam sve ostalo? Pa većinski su moji ljudi, mislim naši ljudi 90%, ali uvijek imam kao stranac, ali oni su toliko manjini da nije vrijedno da ja žrtvujem sve. Ja sam baš u tom prelomnom momentu, ono, poslije nove godine, ono, kao New Year Resolution, stala sam na papir plusevi i minusi srpskog jezika i plusevi i minusi engleskog jezika. I baš sam analizirala i situaciju i tržište, baš ono štreberski. Mm-hmm. I pitala sam ljude moje za mišljenje, kao, ok, ne pretjeruješ, što je stvarno tako. I recimo, pozitivne tačke za srpski su bili tipa 14 mm-hmm. stavki, a za engleski 4. Dobro, znači bila je logično potpuno odluka laka. Da, tako da sam se onako baš srećno vratila srpskom. Rasterećena sam i zato sam opušteni na Reelsima i na storijima, jer kao moraš se obraćati ljudima direktno, nema više kao fotka. Da. Da, i onda sam, trebalo mi je previše da se osvijestim da ja dok se nisam počela pojavljivati da pričam pred kamerom, da vidim da sam normalna, vesela, imali su predrasuda tona. U smislu da si šta, tamna, depresivna? Tamna, skroz depresivna, ozbiljna, neka tetka. Znaš, ono, da sam u crni, da sam u šupi, da se ne smijem nikad, da ono, možda nemam ni prijatelja, ne izlazim na kafu, ne izlazim na žurke, na svirke, kao. Skroz drugačija percepcija. Da. I onda mi je previše trebalo da shvatim, čekaj, pa logično da ljudi tako imaju sliku, jer ja kačim jedno, kao, demoni, šta da, mislim, šta da pomisli. Da se prikažeš. Da, i onda kako je krenula ekspanzija marketinga, to da mi umjetnici moramo malo drugačije da gledamo na to, kao sasvim logično da ja krećem da se pokazujem. I jedna genijalna reakciju sam imala, ne znam sad ime da spomenim, cura me prati 9 godina, znači od maltene početaka. I ja ono izbacim jedan od prvih reelova gdje sam nešto se izezala, tipa ono šta nikad ne smiješ reći umjetnicima, neka kompilacija, znači tu su i filteri, i zezancije, svašta nešto. I ujutro mi stiže tekst ovoliki. Kaže, ja tebe pratim 9 godina. Ja sam imala neku potpuno drugu sliku. Ja bukvalno vrištim od šoka da se ti smiješ u Reelsu. Kao, ti si vesela, normalna, cool ti je glas, izgledaš mlađe, kao, zašto ovo nisi prije? Nisam imala svijesti. Realno, no, mnogo kasnije. Proces, da. I onda njena reakcija mi zapravo sumirala sve ostale reakcije, jer sam dobijala još kao, ja sam mislila nešto drugo, kao vidi, ovo je super. Znaš, i onda je prenoćilo i ujutro mi se jave, kaže, slušaj, ja sam prespavala, ja sam i dalje u šoku. Tako, 9 godina imaš projekciju nekog, nekom i koji ono sruši ti za minut jednom Reelsom. Ali vidiš, možda primijetiš možda drugačiju generalnu komunikaciju ljudi sada, kada te znaju, kad vide i tvoju ličnost i sve, i pre dok su to samo bili radovi, jel malo prisnije? Jest opuštenije, jer on recimo kad s nekim prvi put vidim, da li slučajno namirno, neko mi priđe, mislim u Banja Luce je to deša manje grad ovde, ne, kao opuštenije je bilo u fazonu, ako smo imali neku komunikaciju, nema više, rukujemo se. Kao, odmah se grlimo, evo, mi smo se ovdje zagrlili. Znaš, kao, rukovali smo se prvi put kad smo se vidjeli. Ali onda kad nisam pokazivala svoje personalite, recimo, sretali su mi ljudi koji me prate, recimo, na nekim izložbama, nekim događajima, i kao, hoće da priđu, kao, ne znaju da li bi se rukovali, jer je malo glupo, pogotovo ako su žene ili djevojke, mlađe. A kao, ni grliti, onda par njih je reklo kao, ja bi da ti priđem, kao pratim rad, ja, nažalno, ja stvarno cvjetam, predivno je to. A kao, ja sam čula ti ne voliš da se grliš. Kao da si malo nadrandana. Kao, nije da je shvatila iz fotki, nego je čula. Mora ko dođi vamo odmah. Kad ne znaju, pa se onda i pa glasine. Glasine, da. Mm-hmm. I to glasine od ljudi koji mene znaju. Pa. To sad pokažeš svima. Da. I onda je to. Da, nisam oštroko, onda normalno, stvarno volim nove ljude i volim da svi grlim i volim da upoznajem ono ljudi iz moje niše, naš umjetnici, kreativci, mislim, predivno. Hvala Bogu. Ima nas, ima u Beogradu ljudi. Ovdje ih ima, stvarno. Baš sam zahvalna što sam ovdje stvarno. Pominjala si mi da si dobijala razne čudne zahtjeve za fotomontažu i vidio sam da ima reel isto na tu temu
Jesi gledao? Nisam. Dobar. Zastavio sam se i prešao sam dalje. E, bravo, da ne možeš da glumiš ovde. Ha, tako, znači, bukvalno sam ovako i rekao, samo sam ga prelistao i kao, neću. Da, da, da. Slušam, pucaj. Šta su ti sve tražili ljudi? Čekaj, nemoj da nešto zamisleno dođem kući kao najzanimljivije, nisam rekla. Sjetit ćeš se nečeg 100%. Da. Ovaj, idemo, recimo, od basic stvari, sređivanje fotke za spomenik. Dobro. Znači, to je nešto... Ali hoće ljudi da budu lijepi gore i dole, šta? Pazi. Ja sam do sada odradio jedno 20 fotki. Je. Eto, nisam jedina. Priznaj. Znate, znaš ti koliko puta majka kao, je, ali možeš samo za ovog da nisu imali fotku. Pa obseci, pa ubaci pozdinu, pa... E, uf, razumem. E, razumem da, potpuno, brate. Nadam se da nisu tražili još neku fotomanipulaciju. Nisu, sve sreća, to je sve bilo nešto ono... Svih oblačilo ovo dela. Nisam dotle došla sreća. Nisam ni ja, nego rekao... Nisam, jel se i to dešava? Pa ne znam. Moguće, ne znam. Imala sam neke ono basic stvari, tipa sređivanje pozadine ili da isječem pozadinu, stavim neku nebo plavu. I onda recimo, ako neke dekice umru, to su ono počelo tako što je moja Raja rekla, ovaj, ono drugo je umro deda u koroni, kao je Mić, ajde samo sredi fotku, ali kao baka hoće da isječeš ono kao pozadinu i neku nebo plavu. Rekao, i kad umre, žena ti određuje. Šta će da se desi? Kao on je hteo ono zelenu, da, no šta da, mi mora da, plaviti. Da, da, stvarno, ja mislim da se čak ovaj, deda namjenski fotko, znači ono ko je svjestan da mu je kraj, ko gospoda fino odradi, da niko drugi nema posla. Kažem, to je biznis. To je prilika na tržištu koja nije iskorišćena. Da, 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 da. I ovaj, žena mu promijeni pozadinu, ali dobro, morala sam napraviti kako ovaj, ona hoće i voli. I onda se nju toliko svidjela da ona hoće. I kao, e, Miću, kaže, bak se svidla slika, ajde nju sredi. Pa rekao, o, žena je živa. Nekada nju ima. Se svidlo, kaže, sad će on nju kljošen s telefonom, kao, pa ti to sredi. Rekao, okej. Okay. Molim lepo. Pošteno. U svaki slučaj. Da, i onda su mi ujak i ujna ovaj, isto tražili. Mislim, on živo, oni, kao su mi, roditelji su mi odade i oni su svjesni, mislim, toliko su veseli, imaju dark humor, da je to genijalno. Znači, to je taj gen koji ja možda nosim, iako nije Jagodić. Aha. Strana, to je mamina strana, ovaj, ali karakterom sam skroz na tu. I kao, on su već sebi, ovaj, pošto je deda iz Ribnika, iz Republike Srpske, kao tamo su on već sredili svoju vječnu kuću, gospodski, kad se to desi da sve bude, a nemaju djece, pa ono kao da sve bude kako treba, kao, jel ti ono škljivacaš? Oni imaju blizu 80 godina. Mm. Preko da, ajde ideći put kad budeš zalazila na pasulj, ponese aparat. Reku, što? Kako što? Pa za spomenik. Reku, koji ste siguran? Sad ja ne znam ili su on zeza ili ne. I, pošto nisam do tad znala da on ima toliko humora, tek sam bila do sela pa smo se više izbližili. I ajde, reku, dobro, ja dolazim, kontam, kako mi ispali ništa, ješći pasulj. Bože moj, da. Vin. Kući je opsadno stanje. Bili su frizeru to jutro. 16 odjevnih kombinacija. Je bila zadnja slika, mora bude dobra. Mislim kao, zadnji koji svi ja gledaju, mora bude dobra. Da, realno. Da. I to je bilo kao, šta ću obući, kako ću obući, to je opsadno stanje kući. Da li frizura dobra? Ako nemojte dole, nećete se vidjeti dole. Oće, aj dole, ja volim sve. Ne valja lanči, skide lančićima, vrati lančićima. Ovo su baš ozbiljno shvatili kao... Photoshooting. Super, bukvalo kao, to je to. Session. To je to. Ovaj, juj, šta je još bilo? Bilo je dosta nekih maloljetnica koji su htjeli da radi montažu, da podvali roditeljima. Dobro, šta da ih nerviraju? Ne, tipa ono kao priča za roditelje da idu na more s drugaricom, a te dve drugarice odu u odvojni putem s nekim momcima na neke treće lokacije. Kao ja trebam njih dve da photoshopiram na plaži, da pokažu roditeljima da... Not gonna happen. Da, nice. Ali kao, nice try. Da, kao, ne. Kao prosto ne. Dobro, i bilo je par tih. Da, imala sam jednu dobru, dobijam ja fotku. Od druga svog neka loša fotka. Znači, ono, mračna crkva, loš telefon, jedna u blicu, ona prašina. I ovako 10 ljudi, i ovako pop u sredini, i neki čovjek na štakama tu i tu. Neko, da li je krštenje, neko malo ruralno područje. I kao, trebaš mi, hitno. Rekuš, kakva drama. Skidaj popa sa slike. Što? Gde ćeš s popom? Šta ti je? A pop u sredini. Znači da ga kloniram rupa. Rekao, šta pop skrivio? Kaže, ovaj pored na štakama se s njim ovaj, posvađao na mrtvo ime.
I kao valjda je tu bilo njegovo krštenje, hoće popa van fotke, skandal pravi. Kao šta, neko da pomisli, vidi fotku kao ušli sami u crkvu bez popa. Da, noš, hoće fotku bez popa i čao. Mislim, na kraju sam skontala šta se desilo. Dobro. Krajišnici, brate, krajišnici. Kada udare. Da, na kraju stvarno nisam uspjela, što toliko je mračno, ono, grejn je svuda, aha. A znaš, ono, kloning, mislim, sad ja i sad bi mogla, ali to je bilo sad prije 5 godina. Nije bilo generativno. Da, ali kao, jes popa da stavim, znaš, ono, fotka u crkvi, popa izbacujem, pa djeće mi duša. U ikonu je kreneš da skidaš sa crkve. Da, joj, da, da. I onako za mene misli kad uđem u crkvu da se zapalim. A sad, koliko ti uplivo AI u rad i generative fill, tipa, znaš, sada bi to bilo moguće uz jedan klik. Da. Neke sitnice mogu ti reći da sam prihvatila da to super nam olakšava. Na prvu sam bila hejterka. Zašto svi skočili, zamijenit će nas sutra, svi ćemo nestati, aman, stani. Naravno da je onda imam gard. Kao nikad ja to neću koristiti. Aha, osladilo mi se. Osladi se, vrate. Da. I i imam u paketu od firme taj Photoshop kao plaćena verzija da ima generative fill i mogu ti reći da u dvije, moje radove onako tu i tamo. Kao to mi je sve pod kontrolom, nisam morala. Da koristim možda ono expand background ili tako nešto što je bolje od ovog fila, kako zove. Generative? Ne, na običnom Photoshopu. Pa bio je Content Aware. Content Aware, to. On je radi, ali mrlja. Mrlja i nekako šteka mi komp čitav. Ne znam šta se dešava. Nisam ga nikad ni koristila. Ali za dva klijenta mi je spasio rad. Content Aware ili Generative Fill? Generative Fill, da. Šta je bila situacija? Prvi koji je bio tako detaljen, zahtjevan, CD se radio. Radilo se o CD-u muzičkom i on je malo kliše stvar htio kao Poker 100 i 3 psa tu. Aha. Mislim, kao, ja sam rekla malo jako kliše, aj pusti mi malo, ne, hoću to i ćao, rekao, aj dobit ćeš. I on je toliko bio detaljan šta je na stolu, kako stoji. Htio je facijalne ekspresije pasa, psi nemaju facijalne ekspresije, mislim, imaju ovo i ovo. Znaš, mislim, ja sam mačkarka, ali pretpostavljam to. Da. Znaš, kao, nemam puno stoka, ali kao naću glavu. Nešto nam je zabiberio kad je rekao, znaš, minđuše, cigare, joint, sve je to u fulu. I onda mi je zabibirak rekao da hoće sva tri psa da mu bude u rokerskim jaknama. Gdje to da nađem, brate mili? Znaš, ono kao, ljudska jakna je ovako, ruke su tu, ali pseće ruke su tu. Ne postoji. Da ga ukrojiš. Da, plus nije mi stajalo da rokavi budu dugačiki nego do pola, da se vidi da je tu šapa. Šta da radim? I on je skonto da je on otkrio, došao do njega da za par riječi ja izgenerišim fotku. Znači, i onda sam ja jedva objavila tu ne funkcioniše tako. I onda ja, ajde, reku ništa, fotomontaža ima da me raskući, ja nešto, idemo, ušla sam u projekat, kao nikad nisam otkazala projekat, znaćemo se, isklapala svakog psa po 6 dijelova. Puno detalja, prigušana atmosfera, znaš, ono, pokerski, sve, i šta ću s jaknama? Šta ću s jaknama? I ja reku, ajde, reku malo, tad nisam još prihvatila, ajde idem malo protiv sebe. Znaš, kao, grize me malo savjest, ali stvarno sam u zid. Udarila ne mogu. Ne može. Probala si na sve načine da ga... Probala. Znala sam unaprijed već, znam kako stok funkcioniše, znala sam unaprijed da ja te jakne ne mogu da izgenerišim, jer je moment oko šapa i ruku i ramena problematičan. Sve ovo ostalo je isto. I vrat, izgenerišim i strava jakne, ono, za tri psa. Vrlo lagano i onda ja to pošaljem njemu i kao sve je super, ali kao nije to, ja skontam poslije tek da on hoće onaj AI završni feel, onaj, znaš kad vidiš da je AI fotka. On je to hteo? Da. I kao, ok, ja sam uradila čitav montaž, ali ja ne znam da fejkujem taj AI da završni. Da fejkuješ da je fake, da. Da, kao ne znam. I ja skontam rekao, ajde nađem indica nekog za 10-20 dolara koji zapravo, znaš, zna da piše promptove, ja to meni se tu stvarno sad ne da učiti, i objasnim sve i zapravo je on ostavio moju tu montažu, neke sitnice malo ispravio, ispisao sve i kao stvarno je dobio AI fotku. Čekaj, pasa. Ti si napravila celu fotku. Napravila sam montažu. A onda je on na osnovu toga iskuskao ceo prompt i generisao celu novu fotku. Da, a dolazimo do toga da ta fotka ne bi mogla biti takva bez moje montaže. Jer on na osnovu toga to generiše. Jer je toliko specifičnih detalja da nema šanse da bi samo robot to odradio. Probavali smo sve.
Znaš, kad napraviš ok... Razmišljaju sto Googla do sada, dosta sam razmišljao jaju. Znači, bukvalno imao savršenu bazu da klijent dobio savršen produkt koji on htio baš tako, sa tim detaljima, sa tim ovom, sa tim, znači ono kao sve je bilo puno detalja, puna je scena baš bila. Znači, bez fotomontaže, bez mog rada od 3-4 dana, ne bismo mogli doći do... Ne bi to mogla da verbalizuješ samo kroz tekst. Ne, nema šanse. Toliko je bio specifičan i detaljan, to je bio problem. Znaš, kao ne, opet ne možeš bez ljudske ruke i ljudske montaže. Dobio što je htio, ali je baš bila borba jedna. Uf. Dve nedelje to ono, back and forth. Mm-hmm. Išao mi sad baš nisam uopšte razmišljao pa sve nekako, perspektive. Pa nekako, kao da lakše i ljepše radi kad ima dobru bazu na osnovu nečega, kao da se orijentiše, mimo tih ključnih riječi. Čekaj, jel mu je on dao i tu fotku da... Sve isto, samo je... Samo da rekreira. Samo da je rekreirao i dao je taj završnik. Jel imaš svoju verziju dalje? Imam. Da prikažemo baš i jednu i drugu. Može, bilo bi interesantno, da. Da, ali opet ono kao nisam se prodala zašto bez moje montaže to ne bi mogla. Molim, lepo. Da, tako da ali misliš da je pretnja? Generalni Mid Journey i sve, bili su zamorujući, pričali smo o tome, ali misliš da je pretnja za taj neki deo industrije? Pa možda ne još, treba još to da se zalaufa. Znaš, kao tek je počelo, na mala vrata ulazi, ali mislim da kao, što je jedan od njih rekao kao neće ih zamijeniti AI nego ja koja ću koristiti to. Da mi olakša. I tu stvarno mislim, tu se slažem. Znaš kao, ja neću toliko da se trošim za određene stvari, jednim klikom mogu da popravim nešto, ali kao ti ćeš da se buniš i kao od te frustracije nećeš ići. Nećeš ići, da. Jer inbox mi je pun kreativac koji su isfrustrirani. Znaš kao, što moraju reelsi, što ovo, ja mrzim ovo, ono, napustit ću Instagram, ono, došao do toga da me truju. Aha. I onda u sebi kažem, pa napusti Instagram, koga volim. Da, ne, znaš. Znaš kao, ja sam... Ili se prilagodi, od kukanja nemaš ništa. Znaš ti sam da menjaš, mislim, ceo taj sistem. Znaš kao, sad ćeš biti ljud na čitav svijet, taj bješi. Znaš, tako da... A koliko misliš da nas čekaju možda... teži zahtevi od klijenata i veće izvoljevanje klijenata. Jer pazi, ono što sam ja sad čisto u toj nekoj, kažem, domenu fotomanipulacije, u smislu šta mi treba za fotke, tipa pre ako sam fotkao na nekoj lokaciji i hoću da proširim fotku, ja sam opet svaki taj zid morao da ručno proširim, da klon stampom, pa ovim, pa onim, pa sad te sa 300 gluposti. Sada, kad ja znam da ja lako mogu da proširim to, ja... Znači, ne pričam, još uvijek nisam uključio klijenta u jednačinu. Ja sam sebi karikam više posle, jer znam da je nešto što sam zamislio moguće. I onda pre, umjesto da samo to batalim, ja sad potrošim sat vremena više po svakoj fotki. Pa sad još kad klijent sazna za to, kontam da tek može dođe moment da će još više danas. Ono... Mislim da hoće da se razmaze. Znaš, ali kao što je ovaj, znaš, čuje da je AI to i da ja kao dizajner... A nije klik, nije tri reči, čao. Nije, znaš, ti moraš da naučiš da pišeš promptove. Nije to kao, znaš, tu se brate uči. Na koji način to radi. I on isto, vidjela sam po tom klijentu sa psima da je malo razmaže, znaš, ono kao, rekao, ako ti stvarno misliš da ja ukucam tvoj brief i dobijem fotku kako ti hoćeš u glavi, ja prvo ne bi ti naplaćivala ovoliko. Da. Ovo je ozbiljan rad. Ovo bez, znači, to neke stvari bez ljudske ruke ne mogu. Neke basic stvari naravno mogu klikom i to nam treba da nam olakša. I ne bi trebalo da bježimo od tog. Znači, ali za neke stvari, znači, ako ne mogu, evo sad imam trenutnu situaciju, sutra šaljemo na odobrenje, triler neki medicinski, kao glumi medicinsku sestru. Nemam kaput medicinski, ne mogu nigdje da ga nađem. Ni da iznajmim, ni da znam koga ovde, ni ništa. I rekao, ok, AI će da radi ili nikako. Autorka rekla kao, ajde, ne mora, ali kao, ja hoću da bude autentično. Kao, znaš, ako je medicinski thriller, ne mogu ja biti u košulji i hlačama, hoću kaput. Da. I naravno stetoskop oko izgenerisa. Pa. Naravno. A dobro, ali ti sad možeš da mu daš osnu, ne znam, pretpostavljam da bilo bi mu lakše da si obukla neku belu košulju, pa da on lakše izgeneriše na osnovu toga. Tačno sam to uradila jer sam unaprijed mišljala. Znači, ja sam obukla košulju koja će generative field da lakše prepozna, da mi daje što bolje rezultate i nisam uvukla košulju hlače, nego sam pustila preko da ja selekciju mogu još, znaš, jer kao mantil hoću da zadnicu prekriju još više. Kao. Znači, sad si taj ceo deo smišljanja i fotkanja se menja da bi bio možda i... Da bi što bolji rezultat. Da bi što bolji rezultat. I onda dobila sam kaput, recimo baš
jedno 15 puta sam ga, ne ide, mislim, fulio je katastrofa stvari, znaš, jer očigledno treba još da ga... Pa dobro, ali zamisli, ovo je sad za pola godine koliko postoji. Da, a zamisli da će biti za pet. Da. Jezivo. Gde je Photoshop bio pre 5 godina? Mm-hmm. Gde je da, sad? Da, konstantno nešto novo. A sad kako sve ide brže, zamisli za 5 godina. Da, znači, da. 2030. Photoshop. Mm-hmm. Da. Tako da sam ja recimo dobila 3 super prompta, ali opet mi nije to, pa sam njih 3 spojila nekako. Znaš, kao to sve kombinacije. Uzimala si dijelove od svakog. Uzimala dijelove, znaš, kao desna strana mi je super, lijeva je drljava, vamo je kontra i kao... Znaš, i uklopilo se super da ona nije provala da je to. Mislila je da sam našla kaput i kao, oduševila se, kao tako se potrudila, našla si kaput doktorski. Te neke stvari možda onda i treba ostaviti za sebe. Da, ne, da. Treba, ne treba, ja sam ne moraju sve da znaju. U početku sam ulazio u zamku gde napravim nešto što je previše očigledno da nije tako i još si pohvalim. U smislu, bilo mi je prezanimljivo što to može. I onda ono, odaš sebe... Moraš malo znati šta da ćutiš. Da. Ali znaš ono, tek kad izašću, meni je prosto... To stvari dok ne izgovoriš naglas, ne znaš. Pa. Nema andu. Da. I tek ono kad kažem, nije možda trebalo baš ovo da kažem klijentima sve. Znaš. Da, ne da, moraju da znaju da sve to tako može, da ih ne bi razmazila kao saznaće svakako, ali ne moramo sebi još da karikamo. Ne moraš. Znaš što je tu bitno? Emocija autora, zašto se neki vraćaju u meni? Zato što oni ne pamte toliko kao kako sam ja super odrađila posle, kako su one osjećale dok su radili sa mnom. Ljudi se zbog emocije vraćaju i ostaju tu. I to je baza svega. Znaš, tako i ja recimo, znaš, ono, evo, banalno, sjedim u neki kafić, konobar je bio toliko ljubazan i fin da ja hoću ponovo, zbog tog osjećaja ovde. Ne zašto je on super, nego zbog mog osjećaja tu, što su on tako divno. Znaš, ono, kad rekao, nije dobro jutro, izvolite, nego dobro jutro, kako ste, izvolite, kako ste. Da li je kafa bila malo tanja ili nije? Da, mikro stvari me kupuju i vraćam se zbog tih stvari. Tako i u poslu. Naravno, sve o poslu. Ljudi sa ljudima. Da, emocije ne možda isključiš. Koja bi bila neka ono, poruka i savjet za kraj svima koji hoće da zađu u fotomanipulacije, autoportrete, generalno neku konceptualnu umetnost? Mm-hmm. Moraju stvarno jako to da žele, jer puno živaca treba za ovo i puno vremena. Mislim, meni je bilo lako tada, jer ono, kao bila sam srednja škola, imala sam 8 sati dnevno da drežim u Photoshopu svaki dan. Danas nije to tako. Ali da iskoriste nove tehnologije, sve je dostupno, sve je brže, mnogo, što sam rekla, mnogo za 2 godine haos da naprave, a ne kao ja sa 15, jer sam počela u pogrešnu dobu. Ovo je vrijeme za njih i nek... I ako neko živi u nekoj maloj sredini, ako radi radove, tastatura, računar, svijet ti je pod prstima. Ne moraš da živiš u Njujorku. Možda živiš u nekoj selendri, samo da je radove dobre i internet. Izučavaj marketing, jer nije bitno šta, kakav rad staviš, nego kako ćeš da ga prezentuješ. I otprilike, to je to što bi recimo ja malo je tej rekla. Rekla. Da. Prelepo za kraj. Da. Ali, za kraj ili ili? Joj. Spremna? Da. Canon ili Nikon? Canon. Zoom ili Prime? Zoom. Prirodno osvetlo ili blic? Blic. JPEG ili RAW? JPEG. Fotkanje cijele sebe ili samo ono krupno portret? Krupno. Omot ili album? Šta je to? Ne bre, bože, omot za album ili ovaj... Cover. Bre... Book cover, šta? Da, omot za knjigu ili za album? Album. Album, dobro. Album ili poster? Poster. Poster ili rad za svoju dušu? Rad za moju dušu. Fotomanipulacija sa porukom ili bez nje? Sa. Sa, i za kraj malo pre sam dopisao Select Subject ili Pen Tool. Pen Tool. Te, hvala ti puno, si bila moja gošća. Hvala tebi. A vama, dragi gledaoci i slušaoci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja još jedne epizode Halogenit podcasta. Nadam se da vas je ova epizoda možda zainteresovala za fotomanipulacije i autoportrete i možda vas i naterala da uzmete aparat i Photoshop u svoje ruke pa da se malo i zaigrate. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na društvenim mrežama i obavezno ostavite komentare ispod. Šta vam se svidelo, da li imate neke savete, kritike ili možda predloge za nove goste. Vidimo se za 2 nedelje.